Dobro veče, Ćirilica. Da je sreće, danas bi naši političari u predizbornoj kampanji govorili da je Međunarodni sud pravde u Hagu odbio zahtev Bakira Izetbegovića za reviziju tužbe protiv Srbije za genocid i ratne zločine, da je NATO promenio politiku i da je to veliki zaokret, da se nije složio sa formiranjem vojske Kosova, da je Tači izjavio da su oni pre nedelju dana imali podršku Amerike, ali da mora da se pomire Albanci, da je više nemaju. Međutim, naše političare u predizbornoj kampanji interesuju sasvim druge stvari. I svi smo šokirani, kao da oni ne prate šta se dešava i kao da se ne kandiduju za neke ozbiljne funkcije u državi Srbije. Dragan Vučićević, glavni urednik Informera, evo danas je objavio šokantnu naslovnu stranu, licitacija, stara srpska priča, ko ima veći, kakva međunarodna politika, kakve ozbiljne teme, njih to ne interesuje i misle da građane Srbije ovo najviše interesuje. Ima i ozbiljnih teme, međunarodnih tema, i to je ozbiljna tema. To je u stvari jedna od najozbiljnijih tema, Mariću. Koliko god se to izgledalo nekome kao šala ili kao bizarna stvar. A ne, to nije bizarno, to nije neozbiljno, to je vrlo ozbiljno. I sad, ceo dan se danas pravi spin, naravno, koji treba dokaže da smo mi neki prostaci, mi neki ludaci koji pišemo to, a nisu, koji smo to objavili, taj naslov, a nisu prostaci i ludaci oni koji su tu temu lansirali. Da vas podsjetim, dakle, u emisiji Ivana Ivanovića na jednoj drugoj televiziji... Evo, samo odmah da kažemo. Ja sam pozvao Ivana Ivanovića da gostuje u ovoj emisiji. On je rekao da je taj sporni moment izbačen iz njegove emisije i da nije emitovano i da je on taj moment isekao i emitovao na Twitteru. Neki kažu da je emitovana emisija u celosti. Onda sam pozvao i Sašu Jankovića, koji je prvo pristao da dođe u ovu emisiju. Onda je negde pred zoru poslao poruku da ipak se izvinjava da nije danas u mogućnosti da dođe u emisiju. I mi smo otvorena televizija i mogu da gostuju ljudi da kažu svoje mišljenje, ali da vidimo šta je zapravo Ivan Ivanović i njegovi gosti, šta su rekli. Imamo taj snimak koji je na Twitteru i koji gledaju građani i ovo što izlazi u novinama, to je samo citiranje onoga što je rečeno u toj emisiji. Da li je režija spremna? Čekaj, čitaš opet isto, čovjek. Ne, ne, i na kraju gospodin Obradović. I Aleksandar Vučić. Njegov penis je za kraj ostavio. Šta, nema ne. Rekao si bitni kandidat, nemoj bi završio emisiju ispadne, Aleksandar Vučić nije bitan kandidat, čovjek ima 52%. Da. Dotako si se svih penisa, samo njegovog. Tako je. Nema nikada. Tako, eto način. Jeste, dotako si mog i njegovog. Gospodin Obradović, 24. avgust, devica. Ona je na bateriji. Možete da izaberete boju, veličinu i znate da se neće umoriti na pola puta. Dobro, ili imaš Aleksandar Vučić ili ne? Imam. I na kraju, Aleksandar Vučić, koji je istog znaka kao ja, čisto da se zna, rođeni smo istog meseca. Ko je to znak? Mikro penis. To su znak ribe. A, pa penis je kako? Mikro. Mikro penis. Mikro penis. Da. Čekaj, ti je to upravo na televiziji rekao da premijer ima mikro penis? Ne, da ja imam. Aha. To je to. Eto, i to je super. Evo, ti si rekao da je najjadnija kampanja. Kako ljude ne interesuje ništa ozbiljno šta se dešava oko njih, nego... Samo da objasnim ovo ljudima. Dakle, ovo je bio prilog koji je emitovan na televiziji i Ivan Ivanović ga je odmah, kada je nekomu rekao da će to biti skinuto iz emisije, iako nije skinuto, ili je to sve bila kampanja, verovatno, on je to isekao, taj deo emisije, i pustio je na Twitter još pre 2-3 večeri. I to su onda retvitovali svi opozicioni kandidati. O tome je suština. Evo, ti kažeš da je to program. Da, to je onda proširio na društvenim mrežama i NATO Vuk Jeremić i ovaj dosovski drugi kandidat Saša Janković. Dakle, oni su na tome pokušali da dokažu da je nekakva cenzura. Kakva je ovo cenzura? Čekajte, ovo je emitovano i na televiziji i, kao što vidimo, gleda se na svim društvenim mrežama. Da li možete da zamislite ovakav prilog o bilo kome drugom? Da vas pita šta bi bilo? Ajde da zamislimo za trenutak šta bi bilo da je bilo ko, neki predsednik nekog lokalnog odbora, bilo koje stranke, SPS-a, SNS-a, bilo koje vladajuće stranke, rekao ovako nešto o bilo kom drugom političaru. Da li bi to bila tema na temama? I da li bi taj bio osuđen najstrašnije moguće?
Zašto je ovde Ivan Ivanović veliki junak, slobodni novinar? Zašto ne sme da dođe da kaže šta je mislio ovime? Dakle, nikada se u nijednoj kampanji, vi ste to rekli na početku lepo, nikada se ni u jednoj kampanji ovakve stvari nisu dešavale. Nikada se nije išlo ovoliko nisko i ovoliko prljavo. Zašto se sad ide nisko i prljavo? Zato što su neki očigledno shvatili da će na izborima proći mnogo gore nego što su najavljivali i nego što su se možda nadali. I sada su shvatili da će da prođu mnogo loše. I onda moraju da prave ovakve spinove, ovakve sumanute priče. Jer nemaju šta će oni da kažu u ekonomskoj politici? Kada svi, pa i Svetska banka i MMF i svi normalni ekonomisti, već ogromna većina ekonomista u Srbiji kažu da nam zaista dobro ide. Šta će oni da kažu o međunarodnoj politici? Evo, vi ste pomenuli. Da ovih dana, juče, čekajte Mariću, ovih dana, juče i danas, mi smo imali dve najveće, kako bih rekao, veličanstvene diplomatske pobede Srbije. Mi prvi put pobeđujemo u međunarodnoj areni. Dakle, imali smo u jednom danu da je Hag odbio Bakira, da slikovito izlazim, i da je NATO šutnuo Tačija. U jednom danu, zapravo u dva dana. I to sve treba sakriti. Kako se to krije? Tako se treba nametnuti bizarne teme. Ti pratiš medijsku scenu. Je li komentarisao neko od kandidata? Danas su se svi... Pa neće da komentarišu. Nisam, ja gledao sam danas Saša Janković. Žao mi što Saša Janković nije došao, pošto si mi, kad smo se dogovarali, kad si me zvao da dođem, rekao si da će biti tu, pa mi je bilo zanimljivo da razmenimo neke misli. Gledao sam ga danas oko 6 sati na RTS-u. Nije se apsolutno bavio ne ovom temom u posljednja dva dana, dakle NATO, odbijanjem NATO-a da prihvati ideju vojske na Kosovu, vojske Kosova zovite kako hoćete, ili odbacivanjem tužbe Haga u Hagu ovog Bakirove ili Bosni i Hercegovine ili već kako se to zove, o navodnom genocidu. Dakle, te teme nije se dotakao predsjednički kandidat, kao što se nije dotakao ni nekih drugih važnih tema za koje ja mislim da bi svaki predsjednički kandidat ne morao da se dotakne, nego bi morao da ima vrlo jasan, precizan stav koji unapred daje građanima da bi građani znali za šta glasaju. Dakle, građani na ovim izborima ne glasaju ni za lepe, ni za pametne, ni za šarmantne. Glasaju između ostalog i za te osobine čoveka, ali glasaju valjda pre svega za politiku koju oni nude, za ideju Srbije, kakvu oni vide, za viziju, za program. Ma šta mi mislili o prljavoj predsjedničkoj kampanji u Americi među Hillary Clinton i Donalda Trumpa? Ipak su to bila dva suprotstavljena sveta, dve politike. Apsolutno. Znači, potpuno jedna nova politika koju je najavio Donald Trump, bez obzira na otpore, on to isteruje. Dva vrednostna koncepta, dva politička koncepta koji su se tu suprotstavili. I jedan je na kraju pobedio i to za dlaku, je li tako? Dakle, to je ideja izbora, da biramo politiku koja meni kao građaninu ili profesoru Maraviću kao građaninu odgovara za tu politiku, treba da glasamo, koja je oličena u tom kandidatu kada je u pitanju predsednik za koga se u Srbiji glasa direktno. Znači... Htio sam kažem, ajmo malo ovo što kažu. Evo da se vratim. Od početka, čekaj. Da li si ti očekivao, je li bilo nekad takmičenje u predizbornoj kampanji, čije veće, to može jedno u nekoj drumskoj kafani, gde su pijani ljudi. To je redukcija od absurdum, to je svođenje... Ne, ovo je više metafora, nek pričaju šta hoće, ali metafora jednog načina razmišljenja. Ako samo završim, profesor, ako ćete vi. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj predsjednički kandidati očigledno beže od svake političke teme. Beže uopšte od ideje da prikažu javnosti svoj politički koncept. Evo, danas je ova ideja da ne treba politički ljudi da se kandiduju. Tako je. Da to treba nezavisni ljudi, nezavisni od bilo čega. Treba da bude, da je to nepolitična funkcija prema onome kako je on vidi. Predsjednik Srbije par excellence politička funkcija. Znači, ako mene pitate za tumačenje tog, a ja sam bio savjetnik predsjednika, dakle, 8 godina sam gledao šta taj čovjek radi. Čovjek na tom mestu, bilo koji mora da radi istu stvar. Od svih nas ovde najbolje znaš kako izgleda biti predsjednik, pošto je bio pored predsjednika. Pa da. Dakle, to je politička funkcija par excellence. Dakle, to je Srbiji, zemlji izgubljenoj među vihorove ili slamci među vihorove. Dakle, neophoden je predsjednik, po mom sudu, jaka politička ličnost koja će Srbiju da vodi
ka Evropskoj uniji. Zašto? Zato što je to korisno, zato što to obezbeđuje posao, to obezbeđuje rast ekonomije, to obezbeđuje povećanje plata i penzija. Dakle, takva ličnost ne može da bude čovjek bez svojstava, čovjek bez politika, čovjek kojem je sve jedno da li su u pitanju obraz, Dveri, Marsovci, jogi letači, DSS ili kogod. Dakle, to je čovjek koji mora da brani prava svakog građanina, bez obzira na veru, političku opredeljenost, seksualnu opredeljenost ili bilo koju drugu. Ali ne sme da brani sve politike, već mora da brani politiku za koju je dobio poverenje građana. A da bi dobio poverenje građana za politiku, on mora da predloži građanima i da je otvori, da otvoreno građanima izloži svoju politiku pre nego što oni glasaju. To je neophodno. Kada je svojevremeno Nataša Mićić, mislio se tako zvaše, bila kratko vreme predsednik ili predsednica države, ja sam govorio, ona se ponaša kao Alisa u zemlji čuda. Ali nije bio naglasak na Alisi, nego na zemlji čuda. Da je ona srpska Nikol Kidman. Tačno. I ona se naljutila i neke ženske organizacije su ustale u njenu zaštitu. Ali slušaj, poenta je da će Alisa u zemlji čuda. Nije naglasak na Alisi, nego na zemlji čuda, a to je Srbija. Tu je kvaka. Dakle, kod nas, istorijski posmatrano, bilo je diskusije, znate vrlo dobro šta to znači, ad hominem, a ne ad argumentum. Dakle, ide se na karakteristike ličnosti. Pa neko dobije da je čoro, pa neko klempo, ako ima uši ovakve, pa neko ovakav ili onakav. I to se sada ide sad na neke telesne karakteristike, što je jako nisko. Bilo je svojevremeno... Što je nedozvoljivo. Apsolutno, svojevremeno je bilo... Društvo... Mira Marković, ti se sećaš, ne znam da si bio u Dugi tada urednik ili šta si bio. Ja sam urednik, ja sam li dobio. Ali su bili tekstovi, neće li vas nas valjda voditi taj opozicioni par bez dece i tako dalje. To su krajnje niski udarci u jednoj patriarhalnoj Srbiji. Ne može predsjednički par da bude bez dece i tako dalje. Dakle, ona je udirala na Vuka Draškovića i Danicu. To poenta i naravno bilo je u srpskoj reči utuk na utuk i tako dalje. Dakle, to su udarci koji su odvajkada bili u Srbiji, odvajkada nažalost. I sad imamo ponovo, apropo toga i apropo te priče oko mini penis. Sad, pošto pominjemo dotičnog mikro, mini, sve jedno. Slažem se, nije sve jedno. Čekaj, u čemu je razlika mikro i mini? Šta je najveći? Možda se ovdje nekome neće dopasti, ali najveći muški kompleks, evo, koleginica se vjerojatno slaže s tim, je rast. Možda se ne slaže. Vidjet ćemo, možda se ne slaže. Ali mislim da ona to zna. Je rast muškarca, visina. Dakle, to je vidljivo i istraživači su zaključili da je to kompleks muški broj 1. Pa tek onda dođe eventualno veličina i karakteristike ovog važnog organa. Tako da je to vidljivo i ja sam dobio informaciju da taj dotični koji je to pustio nije baš neke visine i da je to poznat fenomen projekcije sobstvenog kompleksa. Dobro, nemoj ti sad si osudio Miru Marković što tako govori, pa sad ti isto. Polako, ne, da je to projekcija, moramo tumačenje. Projekcija kompleksa... Izvinite, profesore, to je sad nastavak te priče. Dakle, nije kriv on što je to rekao i oni što su mu to rekli. Dakle, nije on to sam rekao. To su mu rekli njegovi nalogodavci. Svi mi znamo za koga radi Ivan Ivanović. Još od, ja znam odavno, a narod u Srbiji dobro zna od kampanje 2008. i 2012. Kada je bio otvoreni promoter Borisa Tadića. On je i otvoren. Čekaj, završim. Da je Ivan Ivanović bio teohranitelj Borisa Tadića. Ti si radio u kabinetu. Bio je, da, ali ne u vreme kad ja znam. Ja to znam iz priče. Dakle, čuo sam to upravo u emisiji u kojoj je Tadić bio gost kod njega. Da. Nisam ni znao pre toga. Mislim on je, da bio... pa, nema tu šta da se ubeđuje, Mariću. Svi mi pamtimo valjda 2012. kako je izgledala predizborna kampanja. Pa pamtimo one dve emisije gdje je on pozvao u jednu emisiju Borisa Tadića, a u drugu emisiju Tomislava Nikolića. Pa Tomislavu postavljao sva najnezgodnija moguća pitanja, a Borisu Tadiću pričao kako su lepe štenokle koje mu je pravila ne znam ko. I kako jede sa njim krempite. Ne, u štenoklama bila emisija o emisiji žene, nije u to. Samo pustite sad to. Dakle, Ivan Ivanović očigledno jeste politički aktivista tog dosističkog političkog korpusa. I to je u redu. I njemu je neko rekao da ovo objavi, da ovo kaže. Jer je bilo potrebno zaspinovati priču. Evo, sada, jedna dama u ovoj emisiji i ona ne može da dođe do reči. Pa to je strah. Vole da pričaju. Pa Mariću, ti daješ reči. Vi ste otimate za reči dama. Evo ovako. Prvo da vam dam nešto za dan posle 8. marta. Vada ćete manje pričati. Kako novog. Hvala. A drugo,
Budući da je dovoljno žena u publici, ajde se vratimo na ono što je konkretno u ovoj priči. Znači, imali smo temu koja se zove da se premijeru pripisuje, znači Ivan Ivanović, koji je glasnogovornik jedne grupacije, to je potpuno jasno. On nikad nije pisao sam tekstove. Kakve sad to veze ima? On je stand-up komičar koji čita tuđe tekstove. Sad ovo više nije komedija, ali, znači, vratimo se na centralnu temu. Znači, premijer ima mikropenis. To je nešto čime mi treba da budemo opsednuti. Mislim da je to zaista ponižavanje biračkog tela, znači degradacija biračkog tela. Ako je to centralni naslov neke opozicione grupacije, šta u stvari mi da mislimo? Znači, o ponudi. Krle jako dobro govori o tome šta zapravo treba da bude ponuda bilo kog predsjedničkog kandidata. A meni... Pogotovo iza... danas šta bi trebalo da se govori tako je. U kampanji, ali to niko ne govori. Ovog javlja ideja za spot koji bi ta opozicijona grupacija mogla da snimi. Znači, pojavljuje se jedan ogroman falus, ogroman, iza je DOS-ova grupacija, odnosno grupacija ovih koji su opozicije i oni usklikuju, ovo je naš predsjednik. Srbija će sa nama biti u jednom velikom falusu. I Srbiju bi oni ostavili u velikom falusu da su se pitali. Znači, nije čudo da su se uhvatili tog organa, jer postoje neki stari profesore... Dobro, ti si to malo naučno rekao, kad se kaže da je Srbija u falusu, odnosno... Pa ne mogu da govorim... U tome znači da je propala to. Upravo to, upravo to. S njima je bila u velikom falusu. Znači, definitivno, pitanje nisu. Plate, penzije, diskriminacija, ništa. Njihove teme više nisu ništa. Još jedna stvar koja je meni zanimljiva sa ženskog stanovišta. Znači, između ostalog, da li oni predviđaju da za predsjedničkog kandidata sledeći put mora da se donese videomaterijal, znači snimak dotičnog veoma važnog organa, uz overenu u sudu izjavu dva svedoka da je to autentično stanje, znači to me zanima. I drugo, kako ćemo tretirati ženske predsjedničke kandidate? Da li u ženskom slučaju ovo sa mikro... A čekaj, su ovo izbori za predsjednika Srbije ili takmičenje u nekoj drumskoj mehani čije je veći? Ima i toga u pijanom stanju. Ne, ali to negde govori o njihovoj ideji šta je Srbija. Znači, oni Srbiju tretiraju na način koji je prilično nedostojen. A biračko telo... Kao javnu kuću, otprilike. Pravo si, potpuno. Biračko telo koje otprilike nema mozga, zabavljaćemo se. Srbija se ne zabavlja više ovakvim stvarima. Dosta je da bude u tom istom falusu u koji su oni uveli, mislim. I sad, kad neko počne da donosi neke rezultate, vi automatski morate da grunete na njega. Drugo, svi mi, posle ove emisije, smo u velikoj opasnosti da nas tretiraju kao sluge. Nas je da razapnu na društvenim mrežama. Evo, da idem malo na vodu Vučka. Nadam se da će me podržati, pošto je rekao da je to važno da stavi u naslov i tako dalje. Nije nevažno. Naravno, zašto nije nevažno? Što je povezano sa prvom damom. Hajde da vidimo ko će biti prva dama. Da li će prva dama biti zadovoljna ili zadovoljena ili ne. Jel' tako? Možemo razraditi tu temu IHH i u nastavcima. Znam, ali profesore, to je predadolescentni period. Muškarci koji se u ovom dobu u kome jesu ovi kandidati bave temama kojima se bave ljudi u predadolescentnom ili adolescentnom periodu su ozbiljnoj regresiji. Ali prva dama je važna. Čekaj, ali ovo je tema za pubertet. Ne, ali Aleksandra je ovdje dotekla veoma važna stvar. A to je u stvari degradacija publike koja to gleda, degradacija biračkog tela, na general, celog, čitavog, ne određenih segmena, svih ljudi, dakle, potencijalnih glasača, potencijalnih gledalaca, slušalaca programa, šta god. Dakle, to je podcenjivanje, ali ovo nije jedinstven slučaj. Vi imate ovde, u stvari, a ova kampanja je sad vrhunac jedne tendencije koja je vrlo loša u kojoj upravo, po mom sudu, nedostatak političkih tema dovodi do ad hominem tema. Čekaj, ali, Krle, niko ne izrazi kako će da zaposli ljude, kako će da se dovede strane investicije, kako ćemo sa NATO-om, kako ćemo sa Rusima. Kako ćemo sa Rusima, Amerikancima, kako ćemo sa regionom, kako ćemo sa pokušajima da se destabilizuje. Smisli neku pametnu ideju, to niko ne bi uzeo. Ali kad se smisli ovakva ideja, svi je preuzmu, jer to je dobitna kombinacija. Pa ne. Pa smo mi normalni. Ali pogledaj sad jedan detalj. Mislim, ovih dana to je tema na mrežama. Dakle, premijer je pre neki dan pomenuo u nekoj emisiji pseudoelitu. Par puta je pomenuo taj pojam. Danas imaš u nekim glasili, u nekim novinama, pa sad javili su se neki intelektualci koji sad odgovaraju
Ja sam se pitao otkud oni znaju, da, mislim, kako, mislim, nisam čuo Vučića da je rekao pseudoelita je Pera, Mika i La. On je rekao pseudoelita kao takva. Sad su se neki osetili prozvanim, danas mu odgovaraju. I ja sam učestvovao u jednoj emisiji gde je sad to odjedan put me pitaju zašto je on njima prišio taj, tu etiketu i tako dalje. E sad, pazite, vi imate ovde situaciju u kojoj vam određene ličnosti, elite, vam govore ko ne glasa za Jankovića, taj je nenormalan. Kažu vam, ko ne glasa za Jankovića, taj ne voli Srbiju. To vam govori poslanica. A ovi drugi kažu, ko ne glasa za Jeremića, za Čanka, za... Ko glasa za Vučića, taj je bezub, taj je bez mozga, taj je neobrazovan, taj je plaćenik, taj je bot, taj je sendvičar, taj je kreten. Ljudi koji se pojavljuju... Davor Štefanek pre neki dan je podržao, je li tako? Leontina je podržala, ne znam, neki Košarkurović i tako dalje. Dakle, vi na mrežama imate da su svi oni kreteni. I niko ne kaže... Čak i neki, jedan funkcioner Demokratske stranke, u nedelju uveče, posle rekorda Ivane Španović, iz zlatne medalje i zaista, pa valjda bi svi trebali budemo ponosni na nju, bez obzira šta ona misli o ovom ili onom. Funkcioner Demokratske stranke na Twitteru piše da je ona nedostojna, da se ne raduje, zato što je ona Vučićeva, sa ne mogu da kažem šta. Nepristojna reč. Dakle, vi imate... Piše čovek i nikom ništa. A zašto je ona to? Zato što je javno rekla svoje političko mišljenje. I onda je ona kao takva označena kao da je najgora. A pogledajte, evo sad, izvini Krle, pogledajte spot koji je juče objavljen tog zaštitnika građana za koga ja imam pouzdane dokaze da je saučesnik u zločinu, u ubistvu. I valjda će se jednog dana istina utvrditi. Pisao ja godinama već. A ne veze. Biće, doći to na red. Dakle, spot Saše Janković. Prvo, to je spot za koji je, kako bih rekao, posmrtno opelo je rođendanska žurka za taj spot. Otprilike je to, to je nivo optimizma u tom spotu. Drugo, mi u tom spotu vidimo neke ljude koji su sve, samo nisu nekompromitovani. Imamo Borko Pavićević. Borko, u redu je Borka Pavićevića. Okej. Samo imamo šta je ta Borka Pavićević ikad ništa uradila. Imamo jednu koja priča sve vreme u sred bela dana, priča sa naučarima za sunce. I imamo dvojicu glumaca koji su u Beogradu poznati ne kao glumci, nego kao zavisnici. Izvinite, šta ti znaš o poljoprivredi? Kad si naučio tu poljoprivredu? A nije jedini koji govori na čemu što ne zna. Jer onda kad si sa jednim bivšim ministrom osvetljavao mostove, pa to preko svoje firme naplaćivo u stotinama i hiljada i čak milionima. Jer si tad naučio poljoprivredu? O čemu se radi? Kakva je ovo zamjena teza? Pa danas, izvinite, o nepartijskom postavljanju i nepartijskom, što reče danas Dimitrije Vojnov, o nepartijskom zapošljavanju u tom spotu govori upravnik Atelija 212 koji je direktno politički postavljen. Koji je ovde lud? Izvinite, a što u tom spotu nema Šutanovca? Što u tom spotu nema Zorana Živkovića? Jer se to Saša Janković stidi... A Demokratska stranka je podržala... Stidi Demokratske stranke koje ga podržava. I sad mi sad svi to treba da kažemo, vidi, i sad ćemo svi vidjeti, što kaže Krstić, da mi svi, ko njega podrži, ko glasa za njega, taj je sveti otac, ono, papa. A ko glasa protiv njega, taj je neki kreten. Taj je neki, meni Biljana Lukić da drži lekcije iz bilo koje nauke. Koju školu završila, koliko znam srednju. Izigrava velikog intelektualca. I ona je njen ćelavi muzičar. Pa kakvi ste vi intelektualci? Oni u tom spotu pričaju o tome da Srbijom treba da vraćaju intelektualci. Super. Kako su oni dobili tapiju na intelektualstvo? Kako se to kaže? Na intelektualizam u zemlji. Izvinite. Ali ovde mi imamo jedan pojam. Upravo je problem sledeći. Dakle, ti sad kažeš taj ćelav. Dakle, ne sme taj diskurs. Evo, profesor je upravo objasnio. Ne, mi se borimo protiv toga da se tako... Svako u ovoj zemlji ima pravo da podržava koga god hoće. Marsovca.
Jankovića, Vučića, Belog Šećerovskog, kako god hoćete. Dakle, svaki građanin Srbije ima pravo na svoj politički stav. Svaki, odnosno, nijedan od tih građana ne sme zbog toga da bude vređan, omalovažavan, da mu se govori da je ćelav nosat, kako ste rekli, da ima klempo, mali penis i da je kreten. Dakle, nikom to ne sme da se dešava, ali, Krstiću, ako želimo da budemo govorimo, normalno društvo. Izvinite, Krstiću, te uvrede ne dolaze, kako bih rekao, ja ne volim da delim Srbiju na ovu ili onu stranu, ali ako već pričamo u tim terminima, te uvrede ne dolaze sa ove strane, dolaze sa one strane. Da vas podsjetim, vi ste sad nervozno reagovali kad sam ja pomenuo i neki ovdje u publici kad sam pomenuo Vladu Georgijeva. Ja njega mnogo volim. Odličan pevač, sjajan pevač, ali vrlo problematičan čovjek. Vidite, pre neki dan je naše kolegu Ognjena Amidžića zbog šale u koje nije ni pomenuo njega, direktno mu se obratio na Twitteru i napisao mu popušiš mi da ne kažem šta. Pristojno je vreme, ne sme zbog RRA. Dakle, ne, ja slušaj, to taj intelektualno govori, to taj intelektualno to isto doživeo, ali nećemo nikad uzvratiti istom merom. Ja ne uzvraćam istom merom. Upravo to hoću rekao da neću, upravo zato što se borim za ideju, ovo što kaže Aleksandra, da svi ljudi koji učestvuju u javnom životu, pa i ako se ne kandiduju, moraju da poštuju tog gledaoca, tog čovjeka koji ga gleda. Prvo moraju da poštuju oni. Zato što ga gledaju ljudi koji mu veruju. Jer vi danas i nema imate potrebe novinarku da ih on degradira na taj neki yes vulgaran ad hominem način. Čekajte, u tom spotu, već iz poštovanja mora da se dobro obraća pristojno, ne iz poštovanja prema sagovorniku što je primar, nego iz poštovanja prema tom gledaocu koji te gleda. Tako je. Dakle, Krstiću, u tom spotu, izvinite profesore, u tom spotu koji sam malo što spomenuo, Jankovićevom spotu, velikom građanskom spotu, o nekakvoj uređenoj državi i o nekakvim svetskim medijima, pričanjem Tanja Vojtehovski. Svi znamo kakve je ona emisije vodila. Ona je pitala silovanu devojčicu da li ste doživjeli orgazam kad vas je tata silovao pred kamerama. Dakle, ona je vodila tu emisiju i ona je sad nekakav predstavnik nekakvih vrhunskih medija. Čekajte, alajte, da to postavimo po strani. Ta žena je danas nastavila genitalnu kampanju, kako ja zovem, urogenitalnu kampanju raspadnute DOS koalicije i nastavljajući priču o mikropenisu koju su lansirali Saša Janković, Nako Vukjerević, Ivan Ivanović, ona je rekla, kaže, Adolfa i Hitler je, nije imao jedan testis. Pa je li to ta elita? Pa je li to ta priča? Ali evo, zašto oni, Mariću, o tome pričaju? Nije. Zato što nemaju šta drugo da pričaju. Ali evo, čekaj, Vuče. Mi moramo prvo... Zato što spremaju teren za veliko zlo. Ljudi iz tih proških filmova, Ti si krve, biografska faca, mi smo nekad u Beogradu želi da budemo gospoda, da živimo kao ljudi na zapadu, da se ponašamo tako. I svi ljudi koji su dolazili u Beograd se ponašali kao mali prinčevi. Kogod se popeo tom balkanskom ulicom, on je želeo da bude Beorađin, da bude fini, da bude nešto drugo, da ga prihvate kao tak. Međutim, kako je vreme prolazio, prevladala jedna takozvana urbana prostota. Oni su govorili, ovo su džiberi, ovo su ovako, ovo, a kao mi smo urbani. Međutim, sada, zahvaljujući društvenim mrežama, vidimo toliko prostote svakog dana da pristojni ljudi to i ne čitaju, a kamoli da učestvuju u takvim polemikama. Da, šta ja mislim? Da Beograd jeste ta neka, ima tu neku famu i tako dalje. Ali meni je on potpuno nezanimljiv, izdvojen iz konteksta Srbije. Dakle, to šta Beograđani misle, ja sam igrom slučaja Beograđani, ali ne mislim da je to bilo kakav moj kvalitet, niti plus, niti nekad je bilo zanimanje u Srbiji, dakle, rođeni Beograđani. Ja mislim da svaki građanin u Srbije, bio on iz Beograda, bio iz najmanjeg sela na vrhu planine, je pristojan čovjek i ima potrebu da mu se obraćaš kao pristojnom civilizovanom biću, jer on od tebe to, dakle, očekuje, jer je on pristojan i civilizovan čovjek. I kad se ti ponašaš na taj način, da degradiraš politički život, šta je posljedica? U najzabitijim srpskim selima, na pijacama, ti ljudi se ponašaju kulturno i vaspitano. I ljudi koji učestvuju u političkom životu, u kulturnom životu se ponašaju neuporedivo prostije nego ti obični građani koje redko u nekim anketama pitaju za nešto koliko krompir košta, koliko crni, a koliko beli luk. I oni se ponašaju kao gospoda za ovu nadrijelitu koji glume
Ne da gume, oni prostake ili su stvarno prosti. Ali ovo što Krle kaže je potpuno tačno. Mi zaista ovdje imamo problem da je ta elita, ta TZV, urbana elita, postala nešto... Centar prostote. Ja sad stidim, ali bukvalno, ja volim Beograd i ceo život sam u Beogradu, ali volila sam uvek zbog toga što se ovdje trenirala neka viteška varijanta. Muškarci su morali da govore dobro, da se ponašaju dobro. Znači, da umeju, da imaju način, pristup kako da se udvaraju. I bio je otvoren grad, kosmopolitski, slobodan. Niko se u njemu nije osjećao ugroženim. Znači, uvek smo se trudili da ljude prihvatimo na neki najbolji mogući način. Na kraju krajeva, i ovo što je premijer do sada radio nije beznačajno. I on je Beograđanin. A drugo, čovek koji je negde napravio, ja sam svedok kako je politička scena izgledala unazad, napravio neki drugi model komunikacije. Nema prostakluka, ima priča o rezultatima. Znači, može ljudima mnogo da smeta to što on priča koliko radi, mislim i šta je sve uradio, ali ja zaista ne znam čime bi se bavio neko ko je ozbiljan političar i ko je državnik, osim rezultatima, postignućima i planovima. Tako. Kako god, on je uveo jednu drugu vrstu retorike, koja je sasvim pristojna, civilizovana. I pogledajte Skupštinu, kako god to izgledalo. Ljudi, mislim pre svega na ljudi iz ove vladajuće stranke, jer verovatno ono, po modelu naučili su kako treba da se ponaša. Nema više onih prostačkih rasprava i diskvalifikacija. Ja sam ovakve priče ovog tipa ima, ne znam, dobit ćeš ti jedan veliki i tako dalje, svakojake priče sam slušala u toj istoj Skupštini. Kako se ti ponašava kad su tako govorili? Prosto to je mat pozicija. Zato što oni to ne govore javno. Ko te najviše uvredio u Skupštini? Šutanovac. Ja sam imala užasno neprijatno iskustvo sa Šutanovcem, koga sam do duše provocirala tako što sam ga zvala Šunatovac. Mislim, stalno sam imala problem u brkanju prezimena. I kada je bilo pitanje slanja naših vojnika, ja sam bila protiv toga, mislim, smatrujući da nije dobro da nam se deca vraćaju kesama, onda je on meni odgovorio nešto tipa, vi ste imali ličnu tragediju, ali kao, ja ne ulazim u vaš lični život. Znači, toliko nizak udarac da, ja mislim da je čak i Boris Tadić ako ostao, znači, svima je pala klapne. Ja sam mu rekao, pa, verovatno, zato što mi Bogom nije dano da imam decu kao što vi imate, ja moram da se borim za živote tih mladih ljudi koje ne želim da vidim u kesama. Ali sam ostala, znači, to je ona vrsta agresivnosti, primitivizma i bezobrazluka koji prosto, kako da vam kažem, ostanete paralisani. Neka živi sam u svojoj duši, neka nosi tu svoju glavu, nije mu lako. Utoliko, ovo što kaže Krle, ja nisam za vraćanje istom merom nikada. Prvo, ne mogu kao hrišćanka i u postu smo. Drugo, kojom merom da vratimo? Šta ja da kažem više Vuku Jeremiću što mu već neko nije rekao? Šta da kažem Saši Jankoviću? Taj isti čovek, mislim, znaš šta, ja bi sam se obraćala. Ja sam samo jednom napisala neko otvoreno pismo tražeći da zaštitnik građana, znači institucija za koju smo se svi borili... Da zaštiti tebe, od čega? Ne. Nego da odgovori, prosto da tim roditeljima pruži odgovor na pitanje šta se dogodilo. Ono što sam ja tada doživjela je takva vrsta progona, maltretiranja. Znači, organizovano. Na Twitteru su mi spominjali, ja vama ne mogu da objasnim na što je to ličilo. A ko je vodio kampanju prezidenta? Pa mislim... A maskirane osobe? Ne, to je taj takozvani urbani Beograd prostački. Saši Jankovića sam srela posle toga na ulici, pošto sticajem okolosti stalno je blizu. On je meni gledao na način koji ja stvarno, kao neko koji iskusan psihoterapeut, mogu da okvalifikujem kao nešto što nije agresivno, nego nešto što ima potencijal da me eliminiše, ali eliminiše. I tad sam rekla da nama treba zaštitnik od zaštitnika građana. Znači, u tom smislu, ovaj čovek može da bude kandidat. Šta je pošlo Ljilja Smajlović kada je samo zatražila takođe istinu o smrti Predraga Gojkovića? Koji je, da podsjetim, u stanu Saša Jankovića, iz pištolja Saša Jankovića, 1. aprila 1993. godine, ubijen, a zvanično izvršio samoubistvo na način na koji niko nikada u istoriji samoubistava nije izvršio samoubistvo. Ima milion dokaza da je to samoubistvo namešteno, da bi se zataškalo ubistvo, verovatno iz nehata, ali ubistvo. Saša Janković je saučesnik u... Ja sam to ponovio 100 puta na televiziji. Ti si to pisao Milomire. Nikada, ali nikada Mariću nije pomislio da me tuži. Milomire, ako ja stavim... Ti si tužio neko? Pa nikada. Evo, Vojislav Šešelj je nedavno rekao Informeru, ponovio je celu tu priču, ima neka saznanja da ga je tad vojna služba bezbednosti zaštitila.
Ni njega nije nikad ni demantovao ni tužio. Evo, nije hteo doći večeras u emisiju. Zašto? Stalno kuka kako ne sme, kako ga niko ne zove, kako mu niko... Dođi, majstor, ajde da suočimo argumente. Milomire, ako ja stavim ruke ovako, napravim ovako, nadam se da ćete me slušati. A to je, bojim se... Ne osjećam se ugodno... Čekaj! Pa naravno, naravno, nisam slučajno stavio... Ovo je, mislim, erekcija, pozicija erekcije, ovako, prsti i tako dalje. Dakle, malo navijački se diskutuje ovde i to se meni, moram priznati, ne dopada. Ja vam mogu kazati da sam pre 20 godina opisivao srpski mazohizam u vezi sa Slobodanom Miloševićem, 97. 98. godine. A kad kažete navijački, vidite što vas prekida, samo što vas prekida. Ne. A to što oni nisu htjeli da dođe. Ja sam vas dobro slušao. Dakle, ja mogu isto tako da kažem da oni koji će glasati za postojeću vlast su mazohisti. Jer živimo jako loše. Svojevremeno sam to... A kako živimo jako loše? Polako. Dobro, ajde, ispričajte. Pa samo da vam kažem da imam 20.000 manju penziju zato što je nekom uredbom gospodar. Znači da imate ogromnu penziju? Naravno, i svećan sam zbog toga što imam odličnu penziju. A ste primetili da se vi koji imate ogromne penzije se bunite, ovi ste bili najmanje penzije se ne bunite. Moja majka, koja nije smanjena penzija, se ne bunite. Ne možemo, vi znate da ne možemo istovremeno govoriti, jer onda publika to... Ali mi je to zanimljivo kako se vi koji imate ogromnu penziju uvek bunite. Ne, ja ću da vam kažem nešto. Ako je vama uzeto 20.000 penzije, znači vi ste imali penziju 100.000. Tačno. I svećan sam zbog toga. Čekajte, 80.000 vam je malo? Ne, nije pojenta u tome. U zemlji Srbiji, gdje ljudi žive sa 30.000. Nije pojenta u tome. A čemu je pojenta? Neko meni uzeo nešto što meni pripada. Pa nije vama, nego svima. Svima, naravno, pa svima. Kome svima? Zato što smo bili najveći bankrot. Ali tebe su vratili iz Nigerije kao ambasadora pod optužbama da si se predstavljao kao ekscelencija umjesto ekscelencija. Mariće, ne možemo, pričamo svi u glas. Ne možemo, naravno. Profesore, ne biste dobili još 5 penzija da to nije tad urađeno. Ja sam vas slušao. Još 5 penzija. Ne bih teo o tome. Čekaj, Vučko. Da vidimo da li je on bio ekscelencija ili se ekscelencija ambasad. Aktuelnu vlast je srpski mazohista. Super. Naravno. Jel su ošteni osjećaj mazohista? A za koga? Za mazohista to je radost. A ko glasa za Žutu Ološu Elitu? Šta je on? Pa nemojte, nećemo da budemo u dijalogu. Nego dajte da vam izložim tezu. A zašto nećemo budemo u dijalogu? A dozvolite da vam izložim tezu. Dakle, teza je sljedeća. Teza je vrlo jednostavna. Srbi imaju fenomen koji se zove mazohizam. I ja sam u toj knjizi, kakvi smo mi Srbi pre 20 godina, opisujući srpski mentalni kvartet. A je se promenilo tuga, ništa se nije promenilo. Tuga, trpnja, mazohizam, inat. To kaskadno ide jedno sa drugim. Šta je mazohizam? Naš narod kaže... Mi slavimo naše poraze. Trpljen spase. Slavili smo tog Miloševića, smo glasali i treba da prođu 3-4 godine da se desi 5. oktobar. To je istorija Srbije. Trebalo više od 10 godina. Jer smo teško živeli. Ajde sada mi kažite nekoga ko bolje živi sad danas nego pre 3 godine. Dajte, profesore. Ja mogu da vam kažem mnogo ljudi koji žive danas bolje nego što su živjeli pre 3 godine. Nemojte da mi to. Prosečna prosečna i plata u Srbiji. Zadnje 3 godine reper. Ovdje imate sljedeći problem. Prošla vlada, živite, u kojoj sam ja bio savjetnik predsjednika, povećala je penzije van logičkog okvira i finansijskog za normalnu zemlju koja želi da bude na čvrstim nogama. Iz političkih razloga da ne bi pala koalicija, je to bio uslov tada PUPS-a i tako dalje. Sad je prvi put da se uoči izbora ne povećavaju. Ja mislim da birači, građani Srbije uopšte nisu nikakvi mazohisti. Mislim da su to vrlo lucidni i pažljivo ljudi koji pažljivo prate sve što se dešava. Dakle, njima je vrlo jasno da je bolje da imaju 100 nečega nego 80. To je jasno. Ali kad im lepo se objasni da tih 100 što su imali nije bilo na čvrstim nogama, da je to bilo nešto što vodi ka bankrotu i ka kolapsu, a da je 80 na čvrstim nogama koje vodi ka mogućnosti da sutra ponovo imaju 100, dobra, bolja politika od ove prve.
razumete, dakle, nije u pitanju mazohizam ovde. Nije. Ja mislim da... Ako vi kažete da imate... Glasači Srbije nisu nikakvi mazohizam. Ako vi kažete... Verujte mi. A ne govorim na pamet. Govorim kao neko ko se bavio izborima najniže plate u maltene Evropi. Da imamo 2,8... Ne znate statistiku. Ali, profesore, mi smo uvek imali i u 19. veku najniže plate. Za Boga miloga, pa pogrešite. Ko zna, čitam medije. Vi čitate danas, očigledno. Ne, ali šta je ovde problem? Profesore, znači. Imamo obećanja da će imati 500 evra. Da raspravimo tvoj slučaj. Ma koje obećanje? U novinama je pisalo 500 evra. Da će imati iduće godine 500 evra plata. Gde je pisalo? Pisalo da će biti do kraja ove godine 395 evra. Ja znam sve cifre napad. Ali je pisalo za dve godine da ćemo... A koliko je sad prosečna plata? Recite ako već pričate. Pa znam koliko je... A ne znate? Pa 350-60 evra. Koliko je u dinarima prosečna plata? Pa izračunajte, to je lako. A neću ja da računam, recite vi. Pa vi 10.000 i malo, i mnogo se loše živi. Ja sam redovni profesor univerziteta. Svaka čast. Ja sam doktor nauka. Svaka čast. Mnogo radio. Svaka vama čast. Ja sam mnogo radio. Svaka vama čast. Ja vas poštujem i vas vama divim. Ništa to nije sporno. Samo što vi pričate nije fer prema onim ljudima koji ovo gledaju. Čekajte. Ako i nemaju penziju, ne bi je dobili mi 30.000. Aleksandra! Da vam kažem nešto, gospodine Marić. Oni su se uplašili i pobegli. Ja sam ja kriv zbog toga. Ja sam ja kriv što su oni pobegli. Da li ja da ustanem? Treba isključiti demagogiju. E, evo je Aleksandra. Aleksandra presuđuje. Treba racionalno posmatrati. I ako smo intelektualci, ne mi, nego vi. Dakle, moramo da znamo potku svega. Uzrok i posledicu. I moramo malo da se izdignemo. Evo, meni smanjili, ja sam zato nesrećan. Dakle, to nije, to može da kaže neko ko ne zna ni o čemu ništa. Ali, profesor, tebe su vratili pre nekoliko meseci iz Nigerije gde si bio ambasador. U nekim novinama su poveli kampanju protiv tebe da si se na diplomatskim prijemima predstavljao kao sekselencija, a ne ekselencije. Da si dovodio neke maloletnice u ambasadu, da si trgovao belim robljem i šta je sve. Ti zaista veruješ u to? Pa ja sam čitao u novinama. Ti si dužan da objasniš, nikad nisi objasnio šta si radio s tim maloletnicama tamo u ambasadu. Ako tebe sam u emisiji pokazao i video si intervju i video si moj rejting u Nigeriji. Znači, to tebe sam u emisiji u jednom jutarnjem programu sve to vrlo jasno objasnio, to čista i znači. Ti objašnjavao kakve maloletnice, kakve sekselencije. To nema blage veze sa istinom i sa logikom. To su poznate podmetačine. Mogu ja da se vratim na nešto što je, mislim, važnije od sekselencije, a to je priča o srpskom mazohizmu. Znači, ta priča, uz dužno poštovanje profesora, je zaista jedna onako psihijatrizacija i psihologizacija koja je preslobodna. Srbi nikada nisu bili mazohistički narod. Znači, nikada. Ja ne znam, prosto ja sam hrišćanka, pa govorimo i kažnjavali kao buntovne i zato smo i stradali posle Berlinskog zida. Dakle, ovako, narod koji za osnivače države ima dva svetitelja, Svetog Savu i Svetog Simeona Mirotočivog, nije narod mazohistički. Odakle vam ta ideja? Drugo, profesor, još jedna stvar. Ne, moram ja sad da završim. Ne možemo gledati samo individualno. Ja verujem da ste vi živjeli bolje. Bili ste i u diplomatiji i tako dalje. Mnogi ljudi takvu priliku nisu imali. Ta vam je prilika bila data i u nekim drugim režimima, vremenima i tako dalje. Ali prosto ne može da bude posle mene makar i potop. Ok, je li bolje i logičnije da vi sad imate 100.000, a da posle toga ova deca i ovi ljudi koji dolazi iza nas nemaju ništa? Je li to ideja? Ova vlast je naišla na bank. Mislim, to ne može tako. Ja, naravno, i meni je skraćena plata, radim u zdravstvu, svima nama. Objašnjenje tipa, ja sam mnogo radio za ovo. Pa svi smo mnogo radili za ovo. Ali valjda postoji upravo to. Ta jedna crta solidarnosti, ideja da smo mi ozbiljan narod, pristojan, civilizovan narod i da najzad imamo šansu da se maknemo iz ovog velikog falusa u koji su nas ubacili upravo ovakvi koji sada pričaju o, mislim, o svom mikrosvetu. I čije je najveći? Nisu Srbi mazohisti. Ista stvar koju sam zamerila njima, koji degradiraju biračko telo, to je nešto što zameram vama, i to s mnogo više prave, jer vi ste psihijatar. Odakle poruka, vi ste mazohističan narod? Moja rečenica je bila, naše vođe
nemaju toliko sadizma, koliko Srbi imaju mazohizma i mogu sve da izdrže. To je tolika generalizacija, da stvarno počinje da izgleda budala. Izdržali smo 500 godina Turke, izdržali smo 50 godina komunizam. Može, koliko vidim, poznajte istoriju, gospodine Barić. Izdržat ću, pa dobro, 400 nešto godina. Pa nešto, vi ste izgleda, ne znam kakav ste doktor, izgleda ste odličan, vi ste profesor, ali istoriju uopšte ne znam. Ne samo to, nego nekad je veština izdržanja. Dobro, vaše poznavanje istorije je na nivou prvog razreda gimnazija. Pa čak i to ne znate. Ja sam vas pažljivo slušao. Slušamo. Dozvolite da vam objasnim moju tezu srpskog mazohizma. Imate tipičnog Srbina koji lumpuje u kafani, razbije čašu. To nije tipičan Srbin. Plako, polomi, iskrvavi. To mogu li kazati bez vašeg prekidanja? Pa nije tipičan Srbin. Što je tipičan Srbin neko ko se ponaša kao divljak? Lumpuje, okrvavi ruku i sladostrasno uživa. Mi slavimo naše poraze. Ma kakve bi vi pričate bez veze? Cela priča, guslarenje je jauci i tako dalje. To je nešto da promenimo bolje. Ajte, razmišljajte malo. Hodite, analizirajte malo. Hrpnja, tuga, slovenska tuga. Sloveni su sjajni u emocijama. To je slovenska duša, ruska duša, srpska duša. Naravno, umetnost se koreni na emocijama. I nema dobre umetnosti bez velikog bola, patnje i emocija. Sloveni su sjajni umetnostima. Tuga, trpnja, naše čuvena trpnja, možemo sve da trpimo, onda Jovan Cvijić se proslavio time da iz trpnje trpimo, trpimo, onda odjednom bukne. I buknuo je 5. oktobar, kao što znate, vrlo dobro. 5. oktobar nije baš tako buknuo. Vrlo dobro, vrlo znate jako dobro da je to bilo od izdržavanja i izdržavanja. Profesore, 5. oktobar nije buknuo, 5. oktobar je Soroševsko NATO finansiran i organizovani projekat. Ali milion je bilo na ulicu. Pa šta, bio sam i ja tamo, ali smo svi naravno i bilo je milion ljudi. Mnogo je lepo kad vi govorite u penzijama iz cipela koje koštaju 500 evra, slučajno se razumemo u dobre cipele. Dakle, čekaj, odmah, koliko koštaju cipele? Pa 500 evra Ferrari. Nove. Jesu li 500 evra? Kako se to zove Ferrari? Nemam pojma, dobio sam na poklon. Ili oni i voze? Dakle, mnogo je lepo, mnogo je lepo. Dakle, vidite. Čekaj, bre, Vučko, hoćeš ti da pregledaš cipele ovdje? Čekajte, profesore. Ja zaista nemam pojma. Mariću. To je... Čekaj, jesu ovo cipele patike od 500? Ja ne znam da li je... Ja ne znam ni koja marka, prvi put čujem za marka. A Vučko zna, evo vidiš, on zna. Ja sam rekao slučajno da nosite patike cipele od 500 evra. Ne zanima me, nego zna. Ali to njega zanima, očigledno. Ja sam novinar, pa moram da znam. Dakle, mnogo volim... Dakle, ne znam da li su Srbi mazohisti, ali znam da su mnogi pripadnici srpske elite, ne govorim profesora vama, ne nađite se prozvani, vrlo često licemeri. Dakle, i pričaju o tome kako se mnogo teško žive, oni žive nikad bolje. I pričaju o tome kako je Šutanovac pričao o pravima radnika u Srbiji. Čovjek iz penthausa od 400 kvadrata, od toga 200 nelegalno sagrađenih. Čovjek slika za Srpsku novu godinu sa terase svog penthausa, slika vatromet ispred hrama Svetog Save i kaže loš je vatromet. Majstore, pa izvadi 1000 evra pa daj ti nešto ili 5000, šta je to za tebe? To je ta licemernost. To je ta priča i cela ova priča ima sve ovo što mi pričamo, i taj mikropenis afera, i sve ovo što se dešava, je samo priprema haosa koji se sprema u Srbiji 2. aprila. Ovde neko ima opasnu nameru, opasnu ideju da sprovede makedonski scenario. Nemojte da budemo naivni. Dakle, oni su vidjeli da ne mogu da pobede na izborima. Ni Jeremić, ni Janković, ni svi ostali. I zato sad, već sada rade ono što piše u knjigama na osnovu kojih je izveden i 5. oktobar. Dakle, rana delegitimizacija izbora. Mi smo 5. oktobra, odnosno 24. septembra 2000. godine, imali izbore na kojima Vojislav Koštunica nije pobedio u prvom krugu. Ali onda dokazano na silu da je pobedio. Zapaljena je Republička izborna komisija. I na silu je utvrđena istina, koja nije istina. Znate što nije dobro? I mi živimo posledice tog 5. oktobra do sada. Sačekajte da završim, molim vas, ja sam vas pažljivo slušao. Pa niste. Pa jesam. Ja imam cipelu od 60 evra. Imam malo pravo, malo više priča. Čekaj, nemoj dalje da mi pregledaš cipele po studijima. Čekajte. Pa dobro. Dobro. Čekaj. Dakle, sačekajte malo. Evo danas, dok mi sedimo u studiju, večeras, sad, dakle, ja, dok vi pričate, malo sam pogledao Twitter. Internacionalni sekretar Demokratske stranke, valjda je još, Vladimir Todorić, ispravi me, Krle, ako... Ne, prešao je kod Jeremića. E, prešao je kod Jeremića, izvinjam se, a do skora je bio, je li tako, u Demokratskoj stranci. Jes. Je napisao, Vučić, ne treba da se plaši makedonski scenarija, bit će njemu srpski scenarij. I? Ovdje nije dobro... Čekajte, je li on to, šta je srpski scenarij?
Jel možda misli na ubistvo Đinđića? Ili na šta drugo? Pa nije dobro. Šta je srpski scenarij? Ovo emisiji. Nije dobro što navijački pričamo. Ja ne pričam navijački, ja pričam svoje mišljenje. Vi ste rekli da je... I cipela 60 evra. Vi ste rekli da je... Vi pričate svoje mišljenje i cipela od 500 evra. I to je vaše pravo. Da li čovjek u cipelama od 500 evra sme da kaže nešto o ovoj emisiji? Ali ja ne znam, ja gospodina Marića nijednom trenutku nisam optužio da navijački misli. Iako možda mi smo obo jeftinije cipele da bi mogo nešto da kaže. Da navijački misli. Ne, čekajte, ovde je jasno... Jasno da se diskutuje navijački u korist jednog, drugog ili trećeg predsjedničkog kandidata. Pa u kampanji Janković i Vjerima pravo da navijate. E pa dobro, ako smo u kampanji, vi ste kazali da je danas važan diplomatski događaj, pobjeda, ne znam, Haradina je ovo ono, a imate... Kakva pobjeda Haradine? Ma ne pobjeda, nego ste citirali dva događaja važna. A to su zaista istorijski događaj. Naravno, nije sporno. Zar nije veći diplomatski događaj da je Vuk Jeremić bio predsedavajući skupštine? O, gospode Bože, šta to vi Čekajte, ajte, kažite. Da li vi... Ja vas lepo pitam. Prošlo vreme, ali je li to događaj za... To je plus pan perfekt. Znate šta je to? Naravno, znam, jako dobro. Ali je li to događaj... Zvezda je bila prvak Evrope, si pričamo o tom. Je li to događaj par excellence? Može i to, to ja najviše volim tu. Je li to događaj da je za žile... Daj tu priču! Gledao Barcelona. Čekajte. A nisam gledao Zvezdu. Je li to događaj... Iako navijam za Zvezdu. To je događaj... Ako neko ovde, profesore, ako neko ovde diskutuje navijački, onda vi diskutujete navijački. Nemoj se ljutiti. Ja samo odgovaram, ne, ja ne diskutujem navijački. Na što odgovaram? Vama. Super što ste portparol Vuka Jeremića, mnogo to je lepo. Ja nisam, Bože, sačuvaj. To je mnogo lepo. Dakle, vama je to što je on bio predsjednik sveta, kako on sam za sebe govori. Jedan mali prevarant. Jedan mali prevarant koji je koristio ovu zemlju kao kasicu prasicu. I valjda će Bog dati da se nekad otvore ti računi. Krle možda nešto od toga zna. Koji ode u Adis Abebu i insistira da spava u predsjedničkom apartmanu na krovu od 1500 dolara noć. Je li tako? Lažem nešto, profesor? Ja sam to čitao. Pa je li tačno to, profesor? Pa vi ste bili u diplomatiji. Pa kako je vama sad događaj da je on predsjednik sveta? Čekajte, profesore. Da li je tačno kada je bio u Berlinu gost Konrad Adenauer fondacije? I Konrad Adenauer fondacija, Nemci, mu zakupili junior suit. Jesi tako kaže? Nisam baš sa engleskim dobar. Dakle, a njemu to bilo malo. Pa je tražio da mu srpska ambasada u Berlinu plati predsjednički apartman 1850 evra. Ako sam nešto slagao, nek me tuži. Je to taj čovjek koga mi sad treba da izaberemo za predsjednika? Ja sam ga nazvao u jednom tekstu leteći sisar. Čovjek nije ništa drugo radio nego leteo i sisao državnu sisu. A posle je sisao UN sisu, pa sad sisa NATO sisu sa idejom da mi svi sisamo, da ne kažem šta. I sad mi svi treba, čekajte, i sad mi svi treba da poverujemo da je vaš taj predsjednik, da je taj vaš predsjednik sveta, svaka njemu čast, rešenje. I vi kažete da ja sad treba 5 godina posle ili 4 godine posle. Stigle su novine, Informer. Tako je. Ja dok ne pročitam Informer, ja ne smijem na ulicu da izađem. Daleko mu lepo kuće. Hvala. Da li je ovo navijački, profesor? Ovaj sutrašnji form. Pazite, ovdje je moguće da ima čak i možda moja neka izjava ovdje. Jer rado daje... A šta da podijeli narodno novine? Mora jedna da ostanu za mene, majke. Pa mi moramo čitati ove novine. Ja rado dajem izjave za vaš list, moram reći. I pod pretpostavkom da je ovo sve što ste kazali tačno, potpuno sam na vašoj strani. Ja sam veliki kritičar, ja čak u svojoj najnovijoj knjizi kažem, novac je, citiram Papa Franju koji je rekao, novac je đavolov izmet. I ako ikome možete da spočitavate da je skroman ili neskroman, verujte, ja sam to. Ovo sa cipelama prvi put čujem i da sam znao da je tako... Čekaj, da si znao da su to 500 evra, ti bi prihvatio te cipele. Pa ti bi to dao humanitarne svrhe. Naravno, naravno, ako ne... Ne, ali to je to. Ako neko je treba... Profesor nosi svoju 7-mjesečnu penziju na nogama. Ne, i mnogo mu je teško. Ići ću bos ako treba... 7 mjeseci on treba da... Ovdje u ovoj... Nema ne jede da kupi te cipele. U ovu emisiju u buduće smeju da dolaze samo goli i bosi, jer... Su to jači argumenti. Sve se meri. Sve se meri ovdje. Ovdje se gledaju cipele, meri se sve. Ovo je strašna situacija. A jeste vidjeli vi, Marić, ovu priču? Šta je ovo? Pa pročitajte ovo. Jeste vidjeli vi ovu priču? Ko je podržao Vuka Jeremića? Ovdje visoko ljubljenog predsjednika sveta, što reče Marić. Da. Koga je podržao? Za žilet. Milovan Brkić. Milovan Brkić je podržao Vuka Jeremića. Ko to beše Milovan Brkić, ljudi? Je to glavni urednik tabloida? Je to glavni urednik tabloida?
O čemu se ovde radi? A evo šta je taj čovjek pisao. Pisao je, evo redom idemo, optužio je, pogledajte ove naslove. Aleksandar Vučić, dupe će mu doći glave. Pogledajte ove, ženska momčad Aleka Vučića u ovom tekstu je optužio, ja to mi strašno ne izgovorim, ali to je istina, da je Aleksandar Vučić ima seksualne odnose sa svojim sinom i njegovim drugovima. Čekajte, čekajte, to je napisao. Ajmo dalje, samo se vi. Pogledajte sad ovo. Ovdje je napisao da Vučić planira politička ubistva. Ovo je 17. jul 2014. Da je pitanje dana kada će početi da ubija kao Slobodan Milošević. Evo 2017. Hvala Bogu, još nema političkih ubistava. I neće ih ni biti. Pogledajte ovo. Da, je, da planira da ukine sve sudove u Srbiji. I da je sa Selakovićem topli brat. To piše tu. Dakle, pogledajte ovo. Samo snajper Srbiju spašava. Poziva čovjek otvoreno na ubistvo Vučića. Pogledajte sad ovo. Kako smaknuti Vučića? Da je recept. Gdje da kupite pušku? Kako da je kupite? Gdje da kupite metak? Gdje da stanete? Odakle je najbolje ubiti Vučića? I taj čovjek sad podržava Vuka Jeremića. To je bilo jutros. Čekajte Mariću. Profesor, izvinjavam se. Nije, to je ovaj Marić. Jutros, ja, jutros nije je ovo ovaj bilo. Marić. Mariću, voditelju i Mariću i Mariću profesore. Ovo je bilo jutros. Jutros je Milovan Brkić, zlo od čovjeka. Monstrum od novinara. A vi znate, čekajte, nadam čekajte. Se da... On je jutros javno, čoveka, on je jutros javno podržao. Evo ga ovdje, naslovna strana. Jutros je javno podržao Vuka Jeremića. Nije dobro. Vuk Jeremić je imao ceo dan da se ogradi od te podrške. Nije se ogradio. Pa zašto? Jer je to sve jedan sistem. Nije dobro, nije dobro. Ali evo, da imali smo koristite, slučaj malo pre smo pričali o karakteristikama neke osobe i dajete mu toliko prostora. I vi i ja vrlo dobro znamo vezano za Brkića i njegove karakteristike. On je čovjek glavni urednik novina. Ja kao profesor medicinske etike ne smijem ništa više da kažem na tu temu. To ja ne znam što je također vama jasno, pretpostavljam, i sećate se isto tako zašto posle svih tih tekstova dotični nije ili uhapšen je mu zabranjene novine i sve ostalo. Zato što naravno... A da je to urađeno, profesor, onda bi bila diktatura. Ne, nego vi znate zašto je to. Ali to je ta luz-luz situacija koju pokušavaju... Čekajte, to je ta luz-luz situacija koju pokušavaju neki da kreiraju stalno. Dakle, sad su napravili aferu mikropenis Ivan Ivanović, svesno i namjerno i sistemski. Ja koliko znam, tabloid niko ne uzima za ozbiljno. A ja imam informacije, ja sad, meni je glupo to sve dokuje. Da li režija, ja imam informacije iznutra. Ima snimak koji smo pustili na početku. Dajte još jednom taj skeč. Da vidimo. Ja ću da vam kažem da je taj skeč pažljivo vežban 4 puta. Čekaj, da vidimo. Pre snimanja. Sa svim pošalicama. Režija, pustite. Ovdje najviše volimo zabranjene stvari. Čekaj, čitaš opet isto, čovjek. Ne, ne, i na kraju gospodin Obradović. I Aleksandar Vučić. Njegov penis je za kraj ostavio. Šta, nije, nema. Rekao si bitni kandidati, nemoj mi završi, mi se ispadne, Aleksandar Vučić nije bitan kandidat, čovjek ima 52%. Da. Dotako si se svih penisa, samo njegovog. Tako je. Tako je to način. I eto, dotako si mog, nije to. Gospodin Obradović, 24. avgust, devica. Ona je na bateriji. Možete da izaberete boju, veličinu i znate da se neće umoriti na pola puta. Dobro, ili imaš Aleksandar Vučić ili ne? Imam. I na kraju, Aleksandar Vučić, koji je istog znaka kao ja, čisto da se zna, rođeni smo istog mjeseca. Ko je to mikro znak? Mikro penis. To su znak ribe. A, pa penis je kako? Mikro. Mikro penis. Mikro penis. Da. Čekaj, kaže Horoskop na televiziji rekao da premijer ima mikrofon. Ne, da ja imam. Aha. Evo. Dakle, ovo je navežbavano 4 puta. Čekaj, a kome je do ovakvih tema, kaže, velika srpska pobjeda, Hag odbacio inicijativu Bakir Izetbegović, NATO šutnuo Tačija. Zašto se o tome ne razgovara u kampanji? Pa mislim zašto se o tome ne razgovara u emisiji. Znaš, ne razgovaramo mi o tome i u emisiji. Pa evo, ja sam počeo, ali... A možda ne bi bilo loše da ušli, pričamo a mi smo o važnim stvarima. Ipak u ovu temu. Nevažno. Jer smo svi podlegli ovoj atmosferi. Dozvolite, čekaj, atmosfera je tako. Evo, pustit ću Krleta, izvinjam se, gospodin Krstiću. Dakle, potrebno... Zašto se ne govori o tim temama? Zašto se sakrivaju te teme? Pa ne kreiram ja sam javno mnenje. Nego javno mnenje kreiraju drugi mediji koji su u ogromnoj većini, u odnosu na mene jednoga. Dakle, oni ne daju da izađu te teme na videlo zato što te teme zapravo govore u prilog Aleksandru Vučiću. I sad može profesor da priča da ja navijam, ne navijam. Ja podržavam otvoreno Aleksandra Vučića. Zato što mislim da je on najbolje rješenje ne za mene, nego za moju decu. I šta je problem s tim?
I sad sam ja neki manje vredar ili glup, ili možda mi fali neki zub, ili nisam završio škole. Šta mi fali? Meni je zabranjeno misli svojom glavom. A da sam došao ovdje i da sam rekao Janković je super, iako je ubica, njega treba da izaberemo. Ili da sam kao profesor rekao Jeremić je super, on je predsjednik sveta, šta bi onda bio intelektualac, gromada? Kakva je ovo zamjena teza? Sve se to radi. Upamtite šta vam kažem. Sjetite se mojih reči. U noći između 2. i 3. aprila, kada se desi sljedeća stvar, u 9 sati konferencija za štampu zajednička, joj koalicije, ja tako zovem tu koaliciju. Šta je to joj? Jeremić, Obradović, Janković. Zajednička koalicija. Zajednička, zna se i mjesto gdje će da održe tu koaliciju, tu konferenciju za štampu. Na Terazijama broj 3. Posle toga, pozivaju svoje pristalice. Jer ti znaš scenarij, koji je scenarij? Sačekajte, Marić, ovo je vrlo važno. Pozivaju svoje pristalice da izađu na ulice. U međuvremenu, na biračkim mestima, na putu od biračkog mesta do kuće na Novom Beogradu, neko na neki način organizovaće napada Sašu Jankovića. Od toga prave slučaj kojim pupaju javnost ceo izborni dan. U noći između 2. i 3. odlaze u Republičku izbornu komisiju, gađaju jajima, pokušavaju da naprave makedonski, ukrajinski ili koji god scenariju, sa idejom da dokažu koliko god Vučić da osvoji glasova. Da li 52, 55, 70, izbori će biti sa njihove strane pokušani da budu proglašeni za pokradene, nelegitimne, nelegalne i pokušat će Srbiju da gurnu u haos, kakav gledamo sad u Makedoniji, u najboljem slučaju. U najgorem slučaju oni od toga neće prezati da gurnu Srbiju u haos, kakav gledamo, nažalost, u Ukrajini, kakav smo gledali u Ukrajini. Nemojte da se šalimo s tim stvarima. Dakle, ja sam napisao, niko nije demantovao, zato što je to tačno. Vuk Jeremić, na jednom od poslednjih saveta svog političkog saveta, sednica političkog saveta, je rekao, treba nam 100 razbijenih glava i pobjeđujemo u drugom krugu. Čovjek je izgovorio tu rečenicu. Ja za to imam fizički dokaz. A gde se to desilo? U njegovom izbornom štabu, negde u Krunskoj ulici. Ja za ovo imam, dakle, fizički dokaz. Neka tuži ako lažem. Rekao je, treba nam 100 razbijenih glava i mi pobjeđujemo u drugom krugu. Ovo su opasni ljudi. To je tragično, ako je tačno, naravno. Vero, pa ja vam verujem, rekli ste da imate fižbe, ali pazite, možemo se igrati reći, recimo, simpatično je, moram priznati, duhovito to reći joj, koalicija joj. A zavisite da sad ja kažem av, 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 onomatopeja laveža i tako dalje, i tako dalje. Pa nije to, svatate, opet se udaljujemo od teme kao što ste vi skrenuli priču na Ferrari patike. Imam ja pravo da te ljude zovem. Ovo je sjajna priča. Evo, ja kao Srbin iz Bosne, iz Bijeljine, ovo se meni veoma dopada. Ne, ovo da je odbacio Bakira i tako dalje. Ja svaka čast ovome. Pa znam, ali to je pričao već vest, mislim. Pa to su vesti koje... Pa to jeste vest kojima vredi da diskutujemo. To je glavna najava u mojim novinama. Naravno, ja imam da diskutujem po tome. Pa tema emisije je drugo. Ali ja sam gledao danas vesti iz Sarajeva, iz Zagreba. To su vesti... Marić, da budemo džetlmeni malo. Pa ne to, nego Krle je počeo da priča, mislim, i upravo je počeo da priča o centralnoj stvari, prekinuli ste ga, ne znam, da li je demencija u pitanju... Ne, ljubavno je na tvoje patike. Od početka da li može Krstić da kaže nešto što je afirmativno jer smo se već prestravili? Hvala ti, Aleksandra. Ja mislim da je veoma važno da Srbija zadrži mir i stabilnost. I sad ovo kad kažem, ja to kaže i mis na izboru za mis, da je za svetski mir. A i to delo je banalno. Delo je, eto, to bez veze. Svi su za mir. Ali to je mnogo, mnogo, komplikovano je to ostvariti. I to je jedna od najtežih stvari. Dakle, to je jedna od najtežih stvari koju političar koji je na vlasti ima taj zadatak. Dakle, da održi mir u zemlji koja se nalazi u ovom nekom ludačkom našem balkanskom regionu, gde imamo trenutno i uvek imamo probleme, a kad bi sad pogledali ovih dana i zadnjih meseci i godina, dakle, situaciju na Kosovu, situaciju u Makedoniji, u Bosni, u hrvatskom problemi i tako dalje, dakle, dramatična je stvar. Konstantno, a sad je prilično onako ozbiljno dramatično. I sad kad se kaže da, kad recimo Vučić izađe i kaže osnovni moj zadatak je ta regionalni mir i stabilnost, dobar odnos sa susjedima, strateško pomirenje sa Bošnjacima, sa Albancima, što je nama bolna tema. Bošnjake doživljavamo kao svoje ljude, kao svoj narod. Svoj, mislim, blizak.
Albanci su nam uvek nešto što je protivnički. Znači, pozicija premijerova do sadašnja u kojoj je pokušavao da premosti taj strašan hijatus, tu odbojnost koju imamo jedni prema drugima je istorijski važna stvar. Dakle, u tom smislu je izuzetno važna, po mom sudu, sutra uloga budućeg predsjednika koji će svu svoju snagu da investira u poboljšanje odnosa sa Albancima, sa Bošnjacima i sa Hrvatima, jer one čine najbitnije faktore, najbitniji faktor mira i stabilnosti. Evo da dodam nešto na TASU emisiju, uvijek dobro kad se ne slažu gosti i zato se ne slažemo ja i Vučko. A vas dvojice se samo oko patika ne slažete. Ne, ali... A naravno... Ali se potpuno slažem sa ovim i ti znaš koji pratiš politiku 30-40 godina da je bilo uvek problem odnosi Srbi-Hrvati. Sad nije odnos problem Srbi-Hrvati, nego Srbi i Albanci. Ne, odnosi, to je ključni problem. I zaista je tako. I potpuno se slažem. Ali sada se otvara ovaj problem za nas mnogo važniji kao da smo to na neki način razrešili i potpuno se slažem sa vama da je to ključno pitanje. I predsjednički kandidati moraju u vezi s tim. Zašto se oni ne izjašnjavaju o tome? Nijedan od njih o tome ništa nego. Zato što diskutuju ad hominem, a rekli smo ne ad argumentum. Dakle, ključno pitanje, u uvodu smo lepo čuli Krstićevo objašnjenje šta je pozicija predsjednika političar par excellence. Zaista potpuno se slažem s tim. Potpuno se slažem s tim. To je ključno diskutovati. Ali svima su puna usta. Hoćemo mir, hoćemo dobro narodu Srbije, hoćemo prosperitet, hoćemo ekonomiju, hoćemo poljoprivredu. Svi to pričaju. Ne može. Pazite, vi znate mundu svu... To poigravanje sa tim, sa scenarijom rumunskim, makedonskim, pucat će se, neće se pucati. Ta igra, ta šala, ta komika koja se valja, nije uopšte smešna. To je veoma opasna stvar. Jer mi vidimo šta se dešava u regionu, šta je u Makedoniji. Ne može se uspostaviti vlast. U Hrvatskoj su bili prošle godine dva put izbori. U Rumuniji su demonstranti, a Rumunija je ušla u Europsku uniju, NATO, ima najveći privredni rast u regionu, 5%, najveće plate. Ali su se Rumuniju usudili da izaberu svoju vlast. Pošto su u Pontu, mi ništa u Rumuniji ne znamo, ja slučajno znam. Malo se ozbiljno bavim svojim poslom. Na vlasti u Rumuniji je bio Viktor Ponta. Veliki čovek, veliki političar. Ja ga poznajem privatno. Veliki premijer rumunski. Svaki pošteni Rumun će vam reći da je on najbolji premijer u istoriji Rumunije. Ali izbačen je s vlasti, predsjednika... Čekajte. Smenili su ga. Koga je smenio? Smenili su ga Amerikanci, Soros, NATO. Zašto su ga smenili? Zato što je pokazao ambiciju da od Rumunije pravi nezavisnu državu. Onog trenutka kad je otplatio neke dugove. Tog trenutka su mu izvukli neki dug kad je bio advokat. Pazite, njega je tamošnja agencija za borbu protiv korupcije pojurila i osudila zbog 5000 evra nekakvog, da li plaćenog ili neplaćenog honorara. Zbog toga je smenjen najbolji premijer u istoriji Rumunije. Posle toga u Rumuniji nameću rešenje kao u Makedoniji sada, da mora da se izabere neki NATO poslušnik. Rumunski narod, veliki narod, naš prijateljski narod, pametan narod, nimalo mazohistički narod, iako i mi o njima mislimo ružno. Neki jedan deo nas, nažalost. Dakle, bira opet socijalističku vladu, socijaldemokratsku vladu. Vladu koja je malo više okrenuta ka istoku nego prema zapadu. I šta se dešava? Odjednom izmišljaju aferu. Kažu, doneo je novi rumunski premijer zakon po kome korupcija dozvoljena. Laž! Ništa nije tačno. Ali nema veze šta je tačno. CNN izveštava. Nova revolucija. Nova revolucija je ista ona kao kad su srušili Čaušeskova. Lažu! Znate šta je kad se u Bukureštu skupi 10.000, izvinjam se, u nekom trenutku, najviše ih je bilo 20.000. Kao u Beogradu kad bi se skupilo 10.000, ali tako? Je li to svetska vest? Nije. Zašto je to potrebno? Na Rumuniji, na Makedoniji, na zemljama u našem okruženju, nama pokazuju da se ne može biti mala zemlja u ovom delu Evrope, a nezavisna i slobodna. O tome se ovde radi. I svi ti projekti, i Saša Janković, državna bezbednost, zataškano ubistvo, i NATO Vuk Jeremić,
projektovan. Ali mi ne znamo ni ko su kandidati za predsjednika. Mi ne znamo kako je taj Saša Janković vozio šefa KOS-a. Ne znamo šta je radio u vladi Srbije do 2000. godine u kabinetu Bakija Anđelkovića. Mi o tome ništa ne znam. Pa ja sve znam i sve sam pričao i niko... I sad kao ti ne znaš. Čovjek je, izvini, čovjek je zataškao ubistvo u svom stanu iz svog pistolja. 1. aprila 1993. A onda je naprasno preko reda završio fakultet. A onda je naprasno preko reda zaposlen u opozicionoj tada opozicionoj novinskoj agenciji Beta, a onda opet, sam Bog zna kako, postao zamjenik ili pomoćnik ministra. U ministarstvu čiji je resor vodio Kočović tada kadar jula. I tu dočekuje 5. oktobar za koji vi tvrdite da je spontan. Evo dokaz da nije spontan. I Saša Janković, kadar jula, 5. oktobra, se ujutru budi i kaže 6. oktobra ujutru je on ugledni evropski kadar. I postaje, odjednom se zapošljava u OEPS-u. Pazite, i odjednom neko njega gura i postaje zaštitnik građana. Očigledno projekat. Ali ima dosta takvih projekata svuda oko nas, Vučko. Pa šta ću ja? U svakom kabinetu i zato njemu neki ljudi, zato ko projektuje te ljudi? Da se kaže. Zato nema televizije, osim ove Happy-a gde još Peconi dozvoljava. I Pinka. Nema televizije gdje smete da kažete ružnu reč. Ne ružnu reč, nego istinu o Saši Jankoviću. Nema. Zašto na RTS-ovo ne smije se čuje? Zašto roditelji Predraga Gojkovića iz Loznice? Mene duša boli svaki put kad izgovorim to ime i prezime. Ja te roditelje poznajem. Ja sam upoznao slučajno u Loznici sestru Predraga Gojkovića. Zaplakao sam kad sam je video. Kad mi je rekao čija je sestra. Zašto oni nemaju pravo na istinu? Kako je moguće da je u zvaničnoj verziji piše da je desna ruka, za koje u zvaničnoj verziji piše da je desna ruka Predraga Gojkovića dugačka 2,5 metra. Čija ruka je, profesore, dugačka 2,5 metra? Vi ste doktor. I ti si sudski veštak. Naravno. Pa naravno da je nemoguće. Naravno da je zataškano samoubistvo. I svi se pravimo ludi, on je ugledni kandidat. Da li se on javio i tebe tužio posle kampanje koju si vodio protiv? Nikad. Mene da neko sad optuži da sam ubica ili lopov. Ja bih prvo probao nekako to da rešim. Znate kako. Nisam baš Evropejac. Ako ne bi mogo tako da rešim, sigurno bi ga... Ne vidi se da nisi Evropejac. Ja nisam. Pa vidite, gospodine Mariću, ja ne krijem. Jedini sam verovatno novinar, glavni urednik ili urednik u Srbiji koji otvoreno kaže da nije za Evropsku uniju. Ali razumem ove što govorite za Evropsku uniju. Pa ja sam, nisam za Evropsku uniju. Ja znam kad sam... Pa ja nisam za Evropsku uniju također. Ja sam za Evropsku uniju, ali vas puštam da pričate šta hoćeš. Ovo je strašno. Ja i Marija, izvinjavam. Ovo je strašno. Ja nisam za Evropsku uniju. Ja od deteta za to. Samo za to. Mariću, izvinjavamo se, Aleksandre. Ja sam tamo tela, znači, da se nadovežem na Krle, jer ja bi nekako da se bavimo praktičnim stvarima. Zaista praktičnim stvarima. To što kaže profesor Marić, kako svi se zaklinju na rečima. Da, to je tačno. Ali neko je... I prosperitet naroda Srbije. Jo, opet mi upadate u reč, ali to je stvarno nedopustivo. Ajde malo samo kontrole. On je ekscelencija, nije on džabe smenjen iz ambasada. Vi ste meni upadali u reč, a ne ja vama. Ja sam upravo počela da govorim. Znači, niste na predavanju. Dakle, šta je ono... Imate čoveka koji je delatno pokazao kako se uspostavlja mir. Trebalo imati petlje i otići u Srebrenicu, znate? Trebali imati petlje da budete neomiljeni ovdje. Trebali imati petlje otići u Sarajevo sada, posle ovih tužbi i svega za neki dan. To je to. Ide u Sarajevo za koji dan? Znači, cijela priča o navijačkom pristupu je mene prilično uvredila. To nije navijački pristup. Ja znam zašto neke stvari govorim i branim princip. Zaista branim princip. Ja branim ljude iza koje stoje postignuća. Ljude koji su bili dovoljno ugroženi na takav način da im je porodica provlačena kroz blato. Ta deca, jel se bilo koja od organizacija zaštitnih građana javio da bilo šta kaže nakon ovakvih natpisa, ne znam da li dijagnoze nekog može da štiti ili je moguće da, znači, to radi neko drugi i iza toga stoje neke druge službe, da li je moguće da zaštitni građan nije reagovao na priču o seksualnom opštenju Aleksandra Vučića sa njegovim sinom? Da li je moguće? Znači, to je stvar koja se... Pa zašto se štiti taj tabloid? Ajde, objasnite. Rekli ste malo pre dijagnoza nešto. Ja sam čuvao da ne kažem tu reč.
Ne, ja ne mislim da je u pitanju dijagnoze, jer DB plasira razne stvari i raznorazne službe preko kanala koje su im dostupne. Znate, prosto ovake stvari ne smiju da se izgovore. Da li je moguće da zaštitnik građana nije na to reagovao? Isto se pitam. Da li je moguće da se nije reagovalo na priču Aleksandru Vučiću, koji je ono najveći homoseksualac, by the way? Gledajući ovaj prilog Ivana Ivanovića, ne znam da li ste uočili jako interesantnu stvar. Ivan Ivanović je sad okružen muškarcima. Muškarac koji priča o veličini, obliku polnog organa drugog muškarca... U društvu drugih muškaraca. U društvu drugih muškaraca pokazuje latentnu homoseksualnost. O čemu se tu radi, mislim? Prosto, kako da vam kažem... Nemoj, ja sada sad ti da budeš kao ove koje optužuješ. Koje? Aleksandar je psiholog. Ne, ne, ja samo govorim. Ona ima pravo kao stručno lice, profesor Marić, isto stručnjaci. Mi amateri nećemo se u to mešati. Mi homoseksualci nećemo. Da, mi ništa. Čega, i ti si bio u tim mojne optužen. Zašto ti je optužen? Da sam homoseksualac, da. Ti si optužen da si ljubavnik bio Borisa Tadića u tim mojne. Ma da, a ne doživljam ja to kao, to mi je najmanje. Čega, te je pogodilo to što je pisao. Ajde, ajde, a što niste da svoje vremeno tužili te novine? Zato što ste kroz prste gledali lik i delo Glodura. Čekaj, kako si ti? Čekaj, ti znaš čoveka, čitao si o sebi stvari. Boris Tadić ga poznaje, znate se iz nekih drugih vremena. Zato što ga posle toga vidim i on kaže, izvini, ja sam to morao da napišem. Čekaj, on je tebi rekao, a napisao je da si ljubavni Boris Tadić. Ma slažno, još samo to, i da sam lopov, kriminalac, pa i to. I onda me posle sretni i kaže, izvini, ja mislim, pazi, ja znaš, ja volim pivo da popijem. A onda sam, kaže, tog dana sam pio neku rakiju, stvarno mi je bilo nešto, mi je bilo muka. I ja stvarno kažem, pa dobro, ajde. Čekaj, si ga zagrlio kad je to mi kaže. Ili to, ili kaže, izvini, ja sam morao to. Znaš ti ja to. Pa ne, ti ne pričam što sam morao. Ja kažem, dobro, brate, ako si morao, piši šta hoćeš. Sada šta da mu kažem? Mislim, ali ovo je sad živa istina što vam govorim. Pa ne zove se slučajno lisi. Vučko, ovako ljudi reaguju. I sretnu te ljude koji... Evo, i o meni je tu svašta pisao. I najedješ pored njega i kažeš... Ja kažem, fala. Dobro, dobro. I to je sve... Sve to na nivou ureduje. Dok ne dođemo do toga da taj čovek javno, jutros... Sinoć je to bilo već u štampariji, sinoć je to bilo kod kolportera. Ali da kažem, jutros na kioscima javno podrži predsjedničkog kandidata koji zove Vuk Jeremić. Ja ga zovem NATO Vuk Jeremić. I taj leteći sisar, taj NATO Vuk Jeremić... Čekaj, prvo da razumimo, da je NATO, ti kažeš da je NATO, negde kažu da je ruski kandidat od Lavrova. Ja koliko umem... Neke druge novine. Mariću, jeste vi pismeni? Pa ja čitam sve novine. Dobro, a pismeni ste? Znate sva slova. Relativno. Znam makar 15 slova. A znate sva slova. Ima funkcionalna pismenost. Vi ste jedan od boljih srpskih novinara i vrlo ste pismeni na čitanju. Dakle, jedinstvena Rusija. Ja se trudim da izgledam kao svi prostaci urbani u Srbiji. Jedinstvena Rusija, partija Vladimira Vladimiroviča Putina, je utorak prošli izdala saopštenje u kojima kaže da podržava kandidata, jednog jedinstvenog kandidata Srpske napredne stranke. Tačka. Kakav crni Vuk Jeremić. Pa nisu Rusi ludi da podrže lažova i prevaranta. Pa znate šta je taj mali, ja ga zovem, dozvoliću sebi tu umetničku slobodu, ipak sam toliki godina novinar, pa covoliki predsjednički kandidat radio. Igrao se žmurke sa velikim silama. Ode kod Amerikanaca, ispriča im jedno, pa onda otrči u Moskvu, ispriča Rusima drugo. Ti zaista veruješ Wikileaksu? Pa ja to pouzdano znam. Ja čak to ne znam iz Wikileaks depeša. Ja to znam od nekih ruskih diplomata. Čovek dođe u jednom danu, ispriča dok je bio ministar, napadne Rusiju, verovatno po nečijem zadatku, a onda brzo otrči da se vidi sa ruskim diplomatama i kaže i morao sam to. A isto to saznajemo iz Wikileaksa, održim predavanje na Fakultetu političkih nauka, studentima ispriča kako su Amerikanci najveće zlo, Vijetnam, banda, otimaju nam Kosovo. A onda siđe tu u publiku, među učesnike tribine, nađe rusko-američkog atašeja i kaže, prenesite ambasadoru, ja sam ovo morao, znate zbog. Čemu pričamo? Meni je turski ambasador, bivši, u Beogradu, pričao da mu je Vuk Jeremić rekao da ima više razumevanja za neke turske nacionalne interese nego što imaju neki Turci. Dakle, to je čovjek koji priča svima ono što oni žele da čuju.
I sad mi njega treba tako izaberemo za predsjednika. Ali mi mislimo da je to vrhunac diplomacije. Čega? Pa to nije diplomacija, to je varanje. Diplomatija nije varanje. Profesor je bio diplomata. Diplomatija isključuje laganje i varanje, tako? Nemam šta da vam kažem. Diplomatija je posao u kojem moraš da iznosiš zvanični stav države koju predstavljaš. Ali neki kažu diplomatija je da lažeš svuda u korist svoje zemlje. Ali stari Latini su davno rekli kako svetina želi da bude varana, ergo varajmo je. To je staro 2000 godina. Da, to se ne odnosi na diplomati. Diplomata je ozbiljan čovjek koji govori državni stav, zvanični stav države. Ali govorimo o političarima sada. Dakle, političari daju pred izbore lažna obećanja. To vam je valjda jasno. A i to nije tačno do kraja. Pazite, to je isto generalizacija koja nije tačna. Pazite, vi sad kad uzmete ove političare, koliko su se izjasnili, a neki tu i tamo jesu. I sad vi vidite, eto, Vuk Jeremić kaže povećat ću, zaposlit ću nezaposlene i povećat ću penzije. I ja ne mogu da shvatim da ne postoji novinar koji kaže, molim vas kandidatu, objasnite kako ćete. Dakle, sa nadležnostima koje ćete imati kao predsjednik, bez stranke, bez vlade, kako ćete vi tačno da povećate penzije i da zaposlite nezaposlene? Koje mehanizme imate u rukama? Nemate, nema ni jedan. Dakle, to je apsolutna demagogija to. Ali to svi kažu. Ne kažu to svi. Pa ne kažu to svi. Izvinite. Pa Vučić je rekao da će u septembru dopitaj Boga kojih sati u noći radi na tome, dnevno obilazi fabrike, otvara nove pogone, dovlači investitore, moli ih da dođu kad ode inostranstvo, vuče ih za rukav, objašnjava da će dobiti u Srbiji 5% više nego bilo gde u regionu, jer ne postoji drugi način da ih dovedete. Otići će u Rumuniju, otići će u Bugarsku, otići će u Češku, u Slovačku. Što bi došli kod nas? Zato što smo mnogo lepi. Ne, zato što im daje bolje uslove. I onda pitajte radnike kako se osjećaju kao radi kao robovi. Radi 20 sati dnevno. Pokušava da dovede te investitore, onda fabrike koje smo mi otvorili u naše vreme, onda se pojavi u novinama da tamo radnici ne idu u toalet i da rade kao robovi i to ispovrljače Vučiću kao teg. A mi smo doveli tatu. Mi smo dobili te firme. I pritom je vest apsolutno neproverena i netačna. Nigde niko u Srbiji ne radi kao rob, to je netačno. Ta se vest na kraju ispostavila kao spin, laž i netačna. Dakle, i čak su se u tim novinama koje su to objavili izvinili zbog toga. Dakle, da pričamo o činjenicama. Nije to baš tako. Nije to baš tako. Navikli smo da mediji, naravno... Dobro, ali nije dobro da generalizujemo. Kažemo, svi političari u nekim inostranim investicijama u Srbiji puštaju bojne otrove i truju radnik. Samo jedan moment. Vraćanje, smanjivanje penzije kad je bilo Nomad, umeđu vremenu su ih vlada povećala dva put. Dakle, antidemagoška mera. To je antipopulistička mera. Kad mi ti dođeš i kažeš, slušaj, ne brinite se ništa, sutra kad ja budem vlast, svi ćete da budete zaposleni, imat ćete med i mleko. Neće niko morati da radi ništa. To je demagogija. Ali ako vam ja smanjim penziju i objasnim zašto, pa to nije demagogija, to nije kupovanje glasova. Ja sam tad stavio na svoju stranu, imam muda. I svi su me tad napali. Ja sam to rekao srpskim jezikom da svi razumeju. To je najhrabriji potez. Ovo će biti zaopovedno. Upazite, u svim državama... Vučko, u svim državama pred izbore... Vučko stavljao za predsjednika vlade na naslovu. Ne daju svi, verujte. Nije da opozicione novine nisu stavljale takve naslovu. Pa dajte mi jedno, dva lažne obećanje koje ste čuli od Vučića. 70% obećanja pred izbore se ne ispunjavaju posle izbora. Govorimo abstraktno. Dajte mi lažne obećanje. Imate to u Americi, imali ste evo Trump, šta je sve... Ne Ameriku. Ne volja Trump, on će nešto da ispuni. Pustite način Srbiju, Srbiju Trump ispunio svoje obećanje. Pa to je dužnost političara pred izbore. Trump je prvi predsjednik, gospodine profesore, slavo pratite politiku. Pustite Trumpa, lako ćemo mi za Trumpa. Trump je prvi američki predsjednik koji je došao na vlast i odmah počeo da ispunjava obećanje. Ne, lako ćemo za Trumpa. Ali i posle odustao blago, malo... Nije od čega nije odustao. Nije od čega nije odustao. Dobro. Evo ovdje piše da nije od čega nije odustao moj profesor. Pratit ćemo to, pratit ćemo to. O Trumpu nek se brinu Amerikanci. Daj mi da vidimo gde mi živimo i od čega živimo. Dakle, dajte mi jedno lažno obećanje. Ja sve kandidate pratim...
Mercedes u FAP-u i tako da nemojte da mi ja sad ređam sve to. Niko nije rekao da će to biti. Pa nemojte, ja sam rekao. Sam rekao da će Mercedes doći u FAP. Pa evo ja mogu da vam kažem tako što je rekao. Mercedes doći? Vučić. Pa to nije rekao. Ma nije tačno. Nije tačno. Vidite, profesor. I uopšte Mercedes pominje. Superficijalno. Finska firma je pominje. Čekaj, Mariću, molim te. Profesor, moram nešto da vam kažem, krajnje navijački iz mojih cipela 60 evra. Vidite, da Vučić za ovih 5 godina nije uradio ništa, a da je rešio samo Smederevo, Železaru. Mi Srbi, da imamo imalo morala, trebali bi da mu dignemo spomenik za života. Samo da je Železaru uradio. Okej, slažem se. Da ništa nije uradio. Profesore, navijački vam pričam. Ne, dobro, dobro. Ja navijam i hvala Bogu da navijam jer stidim se svog stava. Da ništa nije uradio, da je rešio samo JAT. Treba mu dignemo još jedan spomenik. I da u narednih 5 godina ne uradi ništa, da reši samo RTB Bor, treba mu dignemo 3 spomenika. Pustite mi te priče, ništa nije uradio. 550 fabrika. Profesore, ja vam preporučujem da pogledate onaj spot. Onaj iz kafića, iz puba. Taj spot sve odgovara. Na sva ta vaše, vi morate da baratate brojkama. Ja se nikad ne bih usudio da vama pričam o psihijatrijskim bolestima. Možda ja imam neku. Možda ste mi večeras postavili neku dijagnozu. Svaka čast. Ali vi ste doktor, ja nisam. Čekaj, Vučko. Profesor pravi beleške dok ti govoriš. Ja ću vam reći jednu cifru, a vi me demantujte. 549 proizvodnih pogona, fabrika, objekata je otvoreno u poslednjih 5 godina vlasti. Je li to možda tačno ili nije tačno? Verovatno je tačno, ja verujem. I vi onda sad kažete, on je obećao Priboj. Ne, on je rekao probat će da reši Priboj. Ne. Finski SISU je pregovarao. Ljudi nisu našli ekonomski interes. Problem Priboja nije ni Vučić, ni vi, ni ja. Problem Priboja je geografska naseljenost, geografski položaj. Problem Priboja je radna snaga koja jeste ili nije. Problem Priboja su saobraćajnice pre svega. Tako je. Pristupnost. Tako je. A šta ćemo da radimo sa koliko 50-60 hiljada mladih što svi odlaze i svi kad gledate nema perspektive u Srbiji, nema perspektive u Srbiji i svi se spremaju da idu u inostranstvo. A kod Jeremića koji je u životu samo sisao NATO sisu, svi bi se odmah vratili. Čekaj, da osjeti to. Odmah bi se vratili. Kad bi došao Jeremić koji sisao NATO sisu i kad bi došao Janković koji jedino što je uradio kao zaštitnik građana. Nemojte to. 10 godina je zaštitnik građana. Jedino je zaštitio sam svoje ubistvo. Dakle, čekajte, on, kad dođe, onda će svi da se vrate. Čekajte, problem odlaska mladih je ozbiljna problem. Ali to traje decenijama. Broj jedan, odlaska mladih odlaze decenijama. O mladih odlaze i za vreme Tadićevog režima, i za vreme Đinđićevog, i za Miloševićevog režima, i za vreme komunizma. Mladi i stručni ljudi, izvinite, mladi i stručni ljudi danas odlaze iz Nemačke. A da ne pričamo o Rumuni, o Španiji. Iz Rumunije 3 miliona ljudi odšao, iz Bugarske milion, iz Hrvatske odlaze svi, ako su članovi Europske unije i NATO. Dakle, to je jedan globalni fenomen. Međutim, to nas ne opravdava da posebnu brigu ne vodimo o tim ljudima, o mladim stručnim. I sad imate tu također onda demagošku parolu koja kaže, vidiš, Vučić ode i onda priča investitorima kako smo mi zemlja jeftine radne snage, a mi nismo. Aman ljudi, on njima priča nešto što treba da ih dovede ovde da otvore pogon. Ne znaju ništa o nama, nemaju pojma. Oni ne znaju da ovde svaki klinac zna engleski bolje nego bilo koji Bugarin i Rumun. Zašto? Ne znaš mi bolje od Bugara i Rumuna, nego to je kao ovde prirodna stvar. Ovde su nekako ljudi uvek bila otvorena Jugoslavija, slušao se rock'n'roll, gledali se strani filmovi. Ovde svako klinac zna engleski paralelno srpski, gleda filmove, sluša muziku i tako dalje. Dakle, ovde ima pametnih ljudi koji mogu da komuniciraju, koji su na istom mentalnom nivou i civilizacijskom i kulturnom kao bilo gde u razvijenoj Evropi. I to je trenutak kad ti njih dovedeš da kažeš, e, sad da vidiš kakve ljude imamo i da ih onda na kraju i vrednuješ. Dakle, onda ti dođu kad ovi kažu, vidite vi on nas, broj jedan, tera nas da se menja. Pazite, Janković je pre neki dan bio u staračkom domu i objašnjavao im je da ne treba da se boje toga što im Vučić preti, da treba da se menjaju. Pa ja takvu demagogiju u životu nisam vidio. Pazite, pa nije Vučić ne govorio starcima u staračkom domu se menjaju, nego klincima ovim da prate trendove, da se svaki dan edukuju, da ih ne pregazi vreme ovo ludačko interneta kad se svaki dan sve menja i ono što je juče bilo vredelo i gde je moglo se radi,
ko zna šta će biti za godinu, dve, a ne znamo za 10, nemamo pojma kako će sve da izgleda. Da bi mi hvatali korak sa tim svetom, ne da treba da se menjamo. Nego, vi ste pomenuli Alisu u zemlji čuda. Tamo ima rečenica koja kaže da moram da trčim najjače što mogu, samo da bih ostao na svom mestu, a da bih se pomirio dalje, moram duplo brže da trčim. E, to je situacija u kojoj je Srbija. Slažem se. Dakle, ko nije spreman na tu ludačku trku u ovom nenormalnom svetu, taj ne može da se hvata u koštac. I sad kad mi dođe čovjek i kaže vi u staračkom domu opustite se, ja kad dođem, vi nećete morati da se menjate i ja ću da vam povećam penziju. To je laž, to je brutalna demagogija najniže vrste. Ljudi, stvarno me sramota bilo kad sam to video. I dakle, i kad mi još objašnjava onaj drugi kako će da sad on dođe i da zaposli nezaposlene. Ma kako ćeš, be čoveče, da zaposliš nezaposlene? Drugačije nego što to radi Vučić i što se muči sa tim. Da razumijem. Da je on rekao, pomoći ću taj proces, dakle, toj vladi koja to radi, jer ne postoji drugi mehanizam zapošljavanja, osim da dovedeš investitore i da pomogneš naravno i našim preduzetnicima da otvaraju firme i da povećavaju broj radnika. Ne postoji drugi, ne postoji čarobni mehanizam. Ni kampanja da se neumereno laže. To tako traje decenije. I ovdje treba nešto promeniti, a ne nastaviti tačno. Na isti način. Nije jednostavno da. Tačno. Da. Ne evo, lažu svi i ne obećavaju isto. Svi iste te demagoške floskule i parole. Ne daju svi. I ako smo pošteni prema sebi, intelektualno pošteni prema sebi, mi ne možemo da kažemo da, pa svi su isti, sve to isto. Pa nije isto. Nije isto čovjek koji kaže čovječe, ima bre da učiš jezike, da se obrazuješ, da učiš kompjutere, jer nećeš proživjeti. A ja sam tu kao država da ti malo olakšam tu tvoju borbu. Nije isti sa onim koji kaže, ma ništa, nemoj da se menjaš, ti si super, nego tebe Vučić mrzi, pa ti govori da ne valjaš zato što te mrzi. Ajde, to samo budala može da kaže. Ajde, vi pamtite, pazite, šale nam neku priču dualno obrazovanje. To je priča odlična. Kako dualno obrazovanje? Dualno obrazovanje je najbolja stvar koja postoji u Evropi. U naše vreme smo zvali to škola učenika u privredi. To je nešto novo. To je bilo vreme moje adolescencije. Mogu, Mariću, molim vas kad oni završe. Znači, ja bih da se nadovežem na ovo što je Krle govorio o mladima, pošto ovdje je dosta mladih ljudi. Znači, profesor, ako možete za trenutak iz svoje narcističke pozicije da izađete, pa da me saslušate. Dakle, dajte mu neko ogledalo da se ogleda dok mi pričamo. Da, možda bi mogla. Kad smo već kod mladih ljudi. Zaista imate problem odnoska mladih ljudi ne tre, niti je nastao s Aleksandrom Vučićem i tako dalje. Ali, moram da vam kažem da je krajnje licemerno reći meni su smanjili penziju. Ja i kažem, nama su smanjene i plate i penzije, jer je to jedan od načina da ti mladi dobiju plate i penzije. Znači, to je jako licemerno. Drugo, znači, kriviti neko koji pokušava i koji je vratio kategoriju svrhe, smisla i nade. Konačno, postoji ta kategorija koja je jako važna u nekom psihološkom razvoju. Drugo, svaka rečenica vam počinje sa svi. To su generalizacije. Ne odlaze svi. Pogledajte šta je ljudi. Preotišete. Dualno obrazovanje, za vašu informaciju, nije škola učenika u privredi i to je pežorativno. Sad opet oni istupaju iz pozicije profesora i postoje tamo neki šup. To je pežorativno, to je diskriminacija, između ostalog. Dualno obrazovanje podrazumeva da vi nešto praktično stvarate, radite, da naučite da radite. Ovdje imate gomilu ljudi koji su odrastali tako u tim nekim divnim uslovima ranije, mislim, koje su mame. Tu su bili stručnjaci za PR, za menadžment, koji nisu mogli nikakav posao danas. Ali koji nisu ništa radili. Ukinuta im je i vojska, znači, apsolutno, ne znaju da nameste krevet, znači, oni ne znaju ništa da rade svojim rukama, ne znaju kako se zarađuje novac. Ovo je dobra priča. Vas obrazovanje nikako ne sprečava da spremate stanove, da... Znači, kad nemate para da uradite nešto da biste u životu napredovali i opstali. Ja sam i tekako studirala, ali sam uz to sve prala tuđe stanove, iako sam mnogo kvalifikovanija, nisam dolazila, kažem, znate, ja sam mnogo učila, pa mi to ne pripada. Ne,
Morate se prihvatiti nekog rada. Draga koleginice. Pogotovo ako taj rad organizovan i ako te potrebno da sutra kad završi školu ne sediš na birovu. Draga koleginice, moram vam reći da apsolutno niste u pravu. Apsolutno. Zato što se ne sećate ili nećete da se sećate ili nećete da se sećate kako su izgledale škole učenika u privredi. Ma ne radi se o škole učenika u privredi. Uopšte ne pomenula je taj šup. Čekajte, uopšte ne radi se o tom zanatu. Čekajte, sećate li se vi toga? Zanat je zlatan i neke bude i za inženjere. Naravno, pa to nije sporno. Ovdje je pitanje i za inženjere isto tako. To ništa novo nije. Ali to je poenta, to ništa novo nije. To je bilo sve novo. A nemojte, voli vas, pa sećam se jako dobro. Ovo nije izmišljenje tople vode. Dualno obraz ako je dobar za njih, dobar će biti za nas. Ma mi smo taj model imali pre 50 godina. Pa ti se sećaš toga. Pa imali smo taj model. I vraćamo se na nam stvari najbolje. Mi smo školovani ljudi. Odlaze u New York, odlaze u London. Rade poslove u kafićima, u pubovima. Tu mogu. Snalaze se da bi došli do nekog boljeg posla. Često su u New Yorku, evo Krlec, znaš, mnogi naše kolege, prijatelji, vršnjaci su otišli tamo, rade u 2-3 posla dnevno da bi ostali na Manhattanu da žive. I jako se muče. Mi ovde mislimo da nam država da taj posao, da nam da pare. To nema više. Osnovni problem je taj naša infekcija socijalizmom koja nas je naučila, završiš fakultet, nađeš državnu službu i onda si miran do kraja života. To je klica propasti. I sad kad ti premijer govori, čovječe, možeš da promeniš sve. To znači, ne tako što će da te mama i tata izdržavaju dok naučiš, do završiš fakultet, pa će mama i tata da ti nađe posao. Ne, nego ćeš još dok studiraš da ideš u te firme, da volontiraš, da sediš tamo pored njih, da dozvoliš da te upoznaju, da kažeš ovaj mali nije loš, nije glup, aj ti mali dođe opet, pa kad završiš, nije loše da se javiš prvo nama, jer vidimo da si dobar. Dakle, ta vrsta interakcije u kojoj niste vi pasivni čekač da vam država obezbedi posao, stan, letovanje koje smo imali u onoj Titovoj Jugoslaviji, koje smo svi živjeli na kredit, jer je to sve finansirao neko sa strane, Amerikanci, da budem precizniji. Dakle, ta vrsta života ne postoji više. Ta zemlja je bila divna, ali krv je skupa za održavanje. I kad više nije trebalo Americi, ona je propala. Ne, pa vi ste završili fakultet kao ja medicinski. Znate da smo pola bili tamo na vežbama, pola na predavanjima. Od uvek smo to radili. Ja kad sam otišao profesoru u vojsku, ja nisam znao penicilin da dam kao lekar. Znači, bolesnom. Nikad penicilin nisam video. Završio medicinu, nisi znao penicilin da da. I došao mi pacijent koji treba primi penicilin. Čekaj, to je svaka medicinska sestra znala, ti nisi znao. Dakle, penicilin treba primi. Ja sam pogledao, vidim prah penicilin i vidim neka voda. Kako sad taj prah da ubrizgam čoveku? Dakle, studirao sam 6 godina krvavog studiranja, da nije bio tehničar medicinski, vojnik takođe, koji je rekao, ma ne, uzmiš vodu, pa vodu ovako, pa promešaš, pa i koji mi to nije rekao u dve reči. Ja ne bi pojma imao o tome. Zašto? Zato što kad dođe na vežbu, oni kažu, ma da, idite malo, prošetajte se, ko puši, neka puši. Šta nas briga? To je organizacija studiranja. Pa nije baš tako, nemojte sada da... Pa ja sam studirao, izvidite. Pa i studirao sam. Pa ja sam ne samo studirao. Meni su na specijalizaciji... Ja sam sa 23 godine završio medicinski fakultet. Na specijalizaciju dođem u 8 ujutro, mi u 8:15 kažem, što gubiš vreme, idi se šetaj. Ja sam sa 23 godine otišao posle dva sata, posle dva popodne sam dežurao, imam naravno iskustvo svoje. Ostajao sam u bolnici sa 4 odeljenja i sve radi od porađenja, ženja do... U Beogradu sam bilo mnogo loše. Sa 23 godine. U Beogradu je to mnogo loše. Sa velikim iskustvom. Moraš da priznaš da... U Beogradu je to samo bilo... Nemirenje sa propašću često ovde nailazi na velike otpore. Evo recimo, sramota je što... Mi imali smo nekad i svoje traktore, i taj IMT, pa Ikar bus je pravio naše autobuse. Pa ovde se ljudi smejali, evo sad. Mariću, izvini, Mercedes je u Ikar busu, profesore. A on je pomešao sa FAP-om. Ali je lepo da Mercedes dođe ovde i da znak Mercedes se proizvodi u Srbiji. Mi treba da promenimo nešto.
Ali to je jako teško. Mnoge zemlje koje su ranije nas gledale sa divljem, i Rumunija, i Bugarska, i Mađarska, oni su gledali na Srbiju ko Disneyland i Beograd je bio za njih Amerika. Oni su nas pretekli jer su nešto radile dok smo mi ratovali, imali neke Slovačka fantazije. Slovačka je najveći proizvođač automobila po glavi stanovnika u Evropi. Ta Slovačka koja nisu... A nije proizvodila ni vreme, jedan, a mi smo imali... Nisu znali gde je levo, gde je desno. I ko je kriv za to? Političari naše vođe. Nije, ali krivo je to što... Ide, pa ko je kriv? Pa ko je kriv što se to nama desi? Elita, lažna i prava. Pa ta, ajde, zato što su imali taj tvrdi socijalizam, taj komunizam, i onda su ga ovako nogom odgurnuli, ušli u kapitalizam, ušli u Evropsku uniju na vreme, a mi smo se zabavljali čovjek ovdje se ratujući, knjigom zabavljali komunizma. Smo se samo obmanama. Sad će da napiše knjigu Unuci komunizma. Da, da. Mi se ovdje zabavljali smo se ratovima 90-ih. I supruge komunizma, to treba da napišeš. Sad se još uvijek zabavljamo socijalizmom i idejom da će ipak doći neko ko će reći, sve ću ja da vas zaposlim. Da postoje neka stara, dobra vremena. A umjesto da uradimo nešto u ovom današnjem dobu. Ali stalno mislimo onda je ranije bilo dobro, kad nam je neko nešto dao. Ali to nema. Evo ja se sjećam kad su prvi naši ovi humoristi odlazili na zapad. I Vasa Popović, on je bio najpopularniji, najduhovitiji čovjek, ma kaže na tom zapadu, ma to je užasno tamo. Ma tamo, bre, neće ni za džabe ni čašu vode da ti daju. Nego će da pusti da bude žeda. I mi to nikako nismo shvatili, taj zapad. Ali svaki naš gastarbajter je bolje shvatao zapad od najvećeg srpskog intelektualca, profesora, praksisovca. Oni su bili zgroženi zapad. A svaki naš tamo... Moler je bolje shvatio. Moler je bio pametniji od naših profesora. Vide šta je na zapadu, kako se kupi kuća, kako kredit, kako se zaposliš, kako ovo, kako ono. I ti naši gastarbajteri su veći prosvetelji nego najpametniji Srbi. Najpametniji Srbi su najgluplji Srbi. Nažalost je tako. Točno. Šta su oni vidjeli na zapadu? Ništa. Evo, pseudoelita, sad se vraćaju na početak emisije. Evo, to je ta naša pseudoelita koja još uvijek živi u tom socijalizmu. To su sve uglavnom gubitnici osme sedmice. Oni još uvijek žive u toj borbi, to nešto. Vučić njim ne odgovara jer gube oni na važnosti. Kako može sad taj Vučić da nas vodi u Evropsku uniju kad oni nisu na to navikli? Što pristaje na njihovu igru. I to je jedna bizarna zabava, ta pseudoelitistička koja ne vodi ničemu. Iako su oni radikalno različiti, mislim, po svemu, Trump i Vučić, dakle, ima jedna bitna sličnost između njih. I to, ko ume pažljivo da gleda, vidi taj otpor kvazi-elita u Americi, Trumpu i otpor kvazi-elite u Srbiji i Vučiću. Jer niti Trump u Americi, niti Vučić ovdje ne pristaje na njihove pravila igre. Neće da im podilazi. Šta mislite da pozove neke od ovih iz Jankovićevog spota? Pa da ne bi potrčali. Pa ja znam njih pet koji su trčali. Šta pet? Sedam koji su trčali iz tog spota. Prebrojao sam danas. Sedam komada. Ajde sada ne pričam. Ne bi se ih vidio. Nisam ih ja vidio. Za nas su trčali. Pa evo taj Vuk Jeremić, predsjednik sveta, je pre samo 6-7 mjeseci stajao, molio, kumio da ga Vučić primi, da mu potpiše ono, da bude predsjednik Ujedinjenih nacija. Kandidat. Generalni sekretar. Iako se znalo da nema nikakve šanse. Da bude kandidat. Iako se znalo da nema nikakve šanse. Jer Rusi ga nikad ne je podržali. Nikad. Ali on, eto, kad tad mu je Vučić valjao, a sad mu Vučić najgori. Jedva čekam izbor. Ja mislim da ovi izbori ne smiju da budu na trenutak kada ćemo mi opet da napravimo tu polarizaciju. Pa sad ovi koji podržavaju Jankovića ne valjaju. Ma ne, ti ljudi podržavaju i oni imaju neku ideju boljitka. Sve to naši ljudi koji misle i ovako. Oni imaju neku ideju. Ja lično mislim da oni greše, ali oni imaju pravo da misle i oni misle da ja grešim. Ali što oni dozvoljavaju meni da imam svoje mišljenje? Ne treba da se polarizujemo. Ja sam plaćenik, a oni kad misle, oni su intelektualci. Ja mislim da treba da pošteno izguramo ove izbore, da svako prikaže svoje ideje, program, ambicije i da to prikaže što širem krugu javnosti. Onda ljudi glasaju i neki zaberu i posle toga da se nekako okupimo oko nekog, da napravimo konsenzus oko nekih najvažnijih pitanja. A to je, ok, mir, svima nam je u interesu, mir u regionu, razvoj dobrih odnosa u regionu. Zašto? Zato što tu najviše izvozimo. To je teren koji kupuje naš keks, naše jogurte, naš sir. Tu mi izvozimo. Tako je. I u Evropsku uniju. U ovom vremenu, kad imamo spot čija je opozicionog kandidata, čija je atmosfera, rekao sam malo čas, dakle, opelo je rođendanska žurka za tu atmosferu tamo i kada imamo ljude koji samo pričaju kako ništa ne valja, mi ne vidimo
šumu, ne vidimo drveće od šume. Odnosno šumu od drveća. Pa ne vidimo da prvi put u istoriji, modernoj, u modernoj istoriji, 45. Srbija ima suficit u trgovini sa Hrvatskom. Da prevedem Srbima koji se ne razumeju to građanima Srbije, dakle, više izvezemo Hrvatima nego što oni nama izvezu. Prvi put imamo suficit. Nikad. Dakle, prvi put imamo budžet u suficitu. To nije bilo ni u Titovoj Jugoslaviji, ljudi. Prvi put imamo višak u budžetu. Uvek smo živeli na kredit. Prvi put imamo višak u budžetu i imamo situaciju da se smanjuje javni dug. Polako, ali se smanjuje. Kada je počela kriza, kada su politički pokojni Đinđić, ovaj Đinđić, Bože me prosti, Dinkić i još neki, najavljivali Đelić i ne znam ko još, najavljivali kako je ekonomska kriza naš najveća šansa. Naš dug u odnosu na BDP je bio negde 40-45%. Kad su sjahali ovi 2012. on je već došao skoro do 70%. Pa je posle nastavio da raste. Ne zato što su, nego zato što si došao na uništeno. Sada konačno počinje da pada. To niko neće da vidi. Niko neće da vidi da je Srbija ima najveći rast BDP-a u okruženju. I veći rast BDP-a od od trećine zemalja članica Evropske unije. Zašto to neće da vide? Jer nije dobro da se vidi. Jer treba da se priča da je sve crno. Jer treba da se priča da je sve haos. Zašto? Da bi se vratili ovi jahači apokalipse. Da bi ponovo došla Borka na šalter i dobije koliko traži. Da bi ponovo došla Vesna Pešić na šalter i dobije koliko traži. Da bi ponovo došao Vesa Simonović iz Blica, dobar dan, evo ti, reklamiraj struju. Ljudi, pre samo 5 godina, patriotiše Zeitung Blitz je imao ugovor sa EPS-om da reklamira struju za 600.000 evra. Dobro, ali imali su neki ugovori sa Narodnom bankom da reklamiraju pare. Mariću, dinare su reklamirali. Samo malo, zamislite sada situaciju. Informer su sada ubedljivo najprodavanija, najčitarija novina u Srbiji. To više niko ne spori. Čak ni oni iz tog patriotiše Zeitung Blitz. Iako nezakonito drže onu vinjetu najčitaniji, odavno nisu. Dakle, zamislite sada situaciju da Informer ima ugovor sa EPS-om da reklamira struju i da to ne košta ne 600.000 evra, nego 600.000 dinara. Šta bi bilo? Da li bi ja bio slobodan čovek? To je nemoguće. I hvala Bogu da je nemoguće. Nikad više Srbija neće se vrati u ono vreme, nikad više Srbija neće bude dosistički provizorijum koji se upravlja na dugme, dosistički provizorijum u kome se ekonomija podređuje politici, u kome se penzije dižu kao političko obećanje. Vi ste rekli malo čas, Vučić kaže, penzije će biti i plate javnom sektoru podignute verovatno u septembru. Izbori su u aprilu, profesore. Dobro, ali on to rekao tako. Čekajte, neko drugi bi na njegovom mestu, a znam i ko, podigao plate u martu da bi pobedio u aprilu. To je ranije bio običaj. To je bio ne običaj, to je bila praksa. Da. Svi su dizali plate, svi, od Tita na ovamo, svi su dizali plate u oči izbora. To je tačno. Svi. Mi sad prvi put imamo čoveka koji kaže ne možemo da se širimo više nego što smo dugački. Nemamo, kratko nam je ćebe. Savite se po ćebe. Sad, profesore, vama su uzeli 20.000 dinara, ali nije vam loše. Čekaj, toliko svađe oko 20.000 dinara. Snađem se. Ima patike od 500 evra. Pa, čekaj. Bučko, on ove patike da je prodao, on bi bio gospodin, čovjek sa 100.000. Svakog mjesta. Mogao bi da kupim bolju košulju, očigledno. Pa mogao bi košulju svakog mjesta. Ja mislim da je mnogo važno da mi sa teme mikropenisa pređemo na makroekonomiju. Na recimo takvu vrstu. Čekaj, to ima neke veze, mikropenis i makroekonomija. Ako nas pusti, da. Ne, mi ovdje, mi smo već odocnili. Ako nas pusti, nego učesnici u izborima. Pa oko ponoći možda se raziđe. Znači, ja bih apelovao na učesnike u izborima da se manu mikropenisa svojih i da se bave, dakle, makroekonomijom. Ali oni misle, ako govore makroekonomija, neće niko da isluša. Sa Prištinom i sa tim važnim, i na svako od tih važnih pitanja moraju svaki od učesnika u izborima da daju argumentovan i jasan odgovor, ne u smislu floskule, ne u smislu dosetke, nego argumentovan na način da to građani razumeju i da umeju da procene, da umeju da izvagaju, da im se omogući da procene šta je za njihov interes važno i dobro. I da u narodu ne treba da pričaš te brojke, te statistike i kažemo, a
to je stoka jedna živa, bolje da pričamo neki haos. Ali ne može niko, Mariću, vi sad karikirate, ali ne može niko da potre. Evo, vi ste iz Milanovca, ja sam iz Ivanjice. Yes. Ja sam evo sad išao skoro u Arilje na neko porodično slavlje, novim autoputem. Je li to neko izmislio? Je li to neko slagao? Taj put zaobilazi Milanovac, pa ne bi se baš nije, to hodio. Nije, nije, baš ko Takovo je. Taj Milanovac ne, ima, ne, ima isključenje za Takovo, Mariću, nisi obavešten. Pa treba da stignemo u Takovo, to je 10 km. Krle, da li se ti slažeš sa onom idejom da je ovdje suštinsko pitanje u Srbiji bilo ono imali života pre smrti? Da. Ne posle, nego pre. Da. Meni je centralna priča upravo ovo. Promjena koja dovodi do toga da prosječan birač Srbije, bez obzira za koga će da glasa, zna da ima života pre smrti. I da u ovoj Srbiji zaista može da ostane, da ima neki smisao, da može neku svoju misiju da ostvari. I da nije propast ako pobedi onaj za koga on nije. Upravo to. I da nada sve nije mazohista. Pitanje za gospodina urednika. Da li mediji ravnomerno i ravnopravno, kako god hoćete, prate sve predsjedničke kandidate. Pa nemoguće je, profesore, da mediji ravnomerno... Evo, neću reći. Evo, mogu ja da odgovorim, pošto sam se bavio time. Mene to jako zanima. Dakle, postoje blokovi programski gde su oni ravnomerno raspoređeni. Ostatak ne može da bude ravnomerno, jer ako je jedan kandidat danas posetio Vaznesensku crkvu i rekao dve rečenice, ja ne znam kako mediji od toga da mogu da naprave 20 izveštaja, za razliku od nekog drugog koje je posetio tri važna mesta, tri proizvodna objekta, otvorio fabriku, bio, ne znam, u poseti nekom važnom, imao važan državni susret. Dakle, to ne može da se desi, to ne danas, to nije moglo ni u vreme Tadića, to nije moglo u vreme Đinđića, Koštunice, nikada. I to ne u Srbiji, nego bilo gde u Dakle, to ne može. Ali ja sam gledao konferenciju za štampu. Stvar je potpuno, samo da kažem, relativizowana potpuno. Dakle, ne postoji kandidat koji može danas da kaže ja imam fenomenalne ideje, ali nemam medijskog prostora. Mm-hmm. Imaš, bre, brate, internet, imaš tako stranicu svoju, tako. Imaš stranač imaš Twitter, imaš Facebook. Pa ne postoji mogućnost da ti ne kažeš, ako imaš šta da kažeš, problem je što kandidati nemaju šta da kažu. Glasači u diljem Srbije gledaju internet, seljaci i tako dalje. Ne postoji zanimljiva stvar na internetu koju je neko stavio, a da je mediji nisu preneli, ako je ona zanimljiva i pametna. To ne postoji, ta stvar. Profesore, ubedljiva većina medija u Srbiji, ne znam da li pratite. Pratim. I kvalitativno i kvantitativno je protiv vlasti i režima, da ga tako nazovemo, Aleksandra Vučića. Svi nedeljnici u Srbiji. Profesore, recite mi jedan nedeljnik. Pa šta nedeljnici da? Ne, dobro, pa ne, ali... Dve trećine drevnih novina. Ja mislim da se... Dve trećine drevnih novina, molim? Hoćete da nabrajamo? To prvi put čujem. Pa koje drevne novine otvoreno podržavaju Aleksandra Vučića? Osim Informera. Koje? Pa je valjda i Kurir, i Blic, i Talo, i Jalo i tako dalje. Pa vi ne čitate novine. Čitam. Pa vi ne čitate novine. Čitam, verujte. Pa da čitate, ne biste to rekli. Ali profesor je... Ne biste to rekli da čitate. On čita novine između redova. Izvinite, a druga stvar, profesore... Kao da se igrađa. Naučen sam iz komunizma da čitam između redova. Pa da, između redova on čita novine. Vi ste, profesore, malo čas o sebi pričali kao o intelektualcu školovanom na zapadu, koji uvažava zapadne vrednosti. Ko kaže? Nikada to nisam rekao. Izvinjam se, onda sam ja to... Nema veze kako školovan ovde, nema veze sa... I protiv sam rekao, sam vrlo jasno, ulaska Srbije u Evropsku uniju. E, dobro, odlično, odlično. Nema šanse. Ali evo, samo da vam kažem. To nama ne treba uopšte. Ali i u Evropskoj uniji i kod nas u ovoj... Dobro, dobro, evo, a dobro ste razlukali. Dakle, i u Evropskoj uniji... Vi ste protiv Evrope, mi nećemo osrednike. Vidite, Informer su moje dnevne novine. Znam. Ja izvadio iz novine par, iz svog džepa pare, uzajmio se, rizikovo sve, čast. Napravio novine. Ja sam već rekao, rado dajem intervju za vaše novine. Imam li ja pravo, novine, profesore, da određujem uređivačku politiku mojih novina? Imam? Imate. Ili nemam? Imam. Ja mislim da imate. Imam. Tako svako ja ima pravo da uređuje... I hvala vam što mene zovete da povremeno komentarišem. Imam pravo ja da uređujem ovu emisiju i da vodim. Tačno. Sve ima svoj kraj. Evo, u Srbiji se nešto menja. Ranije su bile zabranjene sijalice da se proizvode u regionu. I Mađari su pravili, i Slovenci, i Srbi. Ali evo sad jedina srpska sijalica, led, svetlo srbijanka, to je idealan lek za usijane srpske glave. I čim se ugase svetla, mi ćemo ovu sijalicu svakom od vas da bajamo i bit ćete neki novi atomski Srbi.
Ali ovo... Makrosrbi. Makrosrbi. Da. Dosta je bilo mikrosrba. Ko bude za mikrosrbe, on nek se kandiduje tamo za nešto. Ovdje je ruska formula tonus, hleb, hleb bez brašna. Ali ima neka evropska formula, ne znam. Ne, ruska formula. Ima evo srpska formula, vital ulje, znači prošlo je ono masti, hleb, aleva, paprika. Čekaj, imamo neka vina srpska? Imamo, kako ne. Dosta su Slovenci pravili najbolja vina. Znači, Rubinovo vino Prokupac, to je autohtona srpska sorta. Znači, ovo je iz srednjeg veka sorta. To su i Milutin, i Dragutin, i Uroš, i car Dušan, i ostali pili. Uroš nejaki nije toliko, on je više belo. Nije Uroš, ali je ovo vino ubitačno za srpsku istoriju, jer uoči Maričke bitke, i Vukaši, i Uglješa, i Kraljević Marko, oni se napili. To vino je Kraljević Marko pola šarcu davo. Pola šarcu, pola sebi davo. Ali vi ćete probati kako izgleda ovo vino i da širite mit o srpskom vinu, znači kao najboljem vinu. Ja sam bio poražen kad sam čitao Oxfordovu enciklopediju vina i kad je o Srbiji bilo dva reda, a Slovenci imaju celu stranu, Mađari tri strane. Promenilo se to. Ali sad se to nešto promenilo. Promenilo se to među vremenu. A ovo je staro izdanje. Sad imamo dve strane. Sad imamo dve strane. Eto i to govori da malo napredujemo, ali da? Da. A ovo je emisija bila Ćirilica. Kome ne odgovara, nek je odmah prevede na latinicu. Kraj.